Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Pre svega želim da se zahvalim svima koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link se nalazi u opisu epizode. Naravno, hvala svima koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link se nalazi u opisu ove epizode takođe. I naravno, želimo se zahvalimo našim partnerima. Pre svega, hvala prijateljima iz Red Bulla koji su sa nama od samog početka. I naravno, želimo se zahvalimo kompaniji Volt u pitanju sajta za kućnu dostavu. Napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agelast i dobijate 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. To bi bilo to što se tiče da tog servisnog dela. A sada želim da najavim svoju sledeću gošću i drago mi da smo najzad uspeli da se dogovorimo i da se nađemo i da odradimo ovu epizodu. Posebno što znamo da imamo veliki broj fanova u Crnoj Gori i retko imamo goste iz Crne Gore i ovo je sjajna prilika da malo popravimo stvar. U pitanju je draga prijateljica i devojka koja je stekla ogromnu popularnost na svojim društvenim mrežama zahvaljujući ilustracijama koje radi i verovatno je znate po njenom nadimku koji je Zombijana, a ona se zove Andrijana Vešović i došla je prava iz Crne Gore da bismo snimili ovde ovaj razgovor i da uradi još neke intervjue po Beogradu, sastanke sa klijentima, ali mi smo iskoristili naš trenutak da se lepo podružimo, porazgovaramo i napravimo jednu sjajnu epizodu. Naša nova gošća, Zombijana Andrijana Vešović. Uživajte. Andrijana, zdravo. Zdravo. Znači, ja stalno ponavljam koliko je meni teško da počnem razgovor. Znači, uvijek imam taj buffer od recimo, ne znam, 5, 10, 15, nekada i 20 minuta. Ča, imao sam s nekim sagovornicima, boga mi sam zaznojio i dobrih 45, znaš, dok kao se razgovor ne pokrene nekako. I uvijek sam se divio ljudima koji umeju da započnu razgovore dobro. Ali meni se sviđalo ono što se ti čitao iz knjiga. Zašto to sad ne radiš? Pa znaš šta, pokazalo se da je... stvari se uče, jel te, putem pokušaja i pogrešaka, znaš. Na primjerima. I onda napravio sam odvojen podcast koji mi je samo za Patreon, kao nekakva dodatna vrednost koju smo malo zapustili pa moramo da se vratimo. Tome sam htio da razgovaramo, Mare, ali nikako da stignem, jebi ga. I pravio sam ga kao odvojen i samo je audio. Znači, i književnost i sve što je u vezi sa time na taj način, posebno te stvari gde se nešto čita, gde se, ne znam, piše neki scenarij, gde se igraju neke glasovne uloge i tako dalje, to sve treba bude audio. Ne treba da bude video. Tačno. Znači, jer to je, jer fora je kod, da je to senzacija slušanja. A kad imaš, znaš, sad kao sedimo i sad kao ja čitam i onda sad, znaš, ide kamera na mene kao ja sad nešto nekoliko minuta čitam. Znaš, mislim, sad ti me gledaš ako čitam. To ako nisi glumac sa odličnim glumačkim sposobnostima, da ti sad to interpretiraš, da je to onda neka skroz druga forma. Da. Malo je cringe. Pa pusti sad cringe, mislim, ono cringe. Ne, kažem, gotivan je format, ima smisla, super, ali je audio. Super je za početak konverzacije, ono, čisto da, ne znam, kažeš neki citat koji ti se svidio, meni je to strava bilo. Pa jeste, da, tako sam pokušavao da premostim tu svoju nezgrapnost u neumenju da počnem razgovor. To mi je bio kao mehanizam kojim sam pokušavao, ali se nije ispostavio, nije mi se dopalo kako to izgleda sa kamerama. Da, ali dobro, pa to je i ljepota ovoga svega, možda da eksperimentiš. Pa jeste, da. Tako da sam razdvojio te dve stvari i onda to postoji kao odvojeno, kao audio format. A ovaj video varijanta za YouTube i to, nju ćemo samo ovako, znaš. da. Vidjet ćemo koja će evolucija ovoga da bude, imamo neke ideje, ali o tom potom, možemo pričati kad se završi snimanje. Kao, znaš. Naravno. šta je to što planiramo? A šta je to što ti planiraš? Svašta. Uvijek kad su me pitali to pitanje, ja sam imala odgovor da budem srećna, a sad je više da ostanem srećna. Jel da? Tako da, pa da, čestitam. Hvala. Saznao sam iz tabloida. Da, u Alo si pročitao. Zamisli, i ja sam. Hvala ti. Šalim se, saznao sam naravno preko tvog Instagrama. Pre svega. I to je jedna od stvari s kojima bih zapravo volao da započnemo našu priču. Baš nam je bila ovde Dunja Jovanović koja radi FFM podcast koji se bavi održivom modom i modnom industrijom uopšte.
jedan od elemenata razgovora, jedan od segmenata razgovora nam je bio taj na koji način influenceri utiču na problem, na savremeni problem vodne industrije. I, ovaj, i tu smo se dotakli onoga da je zapravo influencer postala ružna reč, znaš, jer prakse većine njih su takve da se sad jako veliki deo negativnih konotacija vezuje upravo za ono što je njihova delatnost. Sa druge strane, imamo tebe recimo, koja živiš od tih društvenih mreža koja si izgrađena kroz društvene mreže, ovaj, ali ti si zaista primjer dobre prakse. Znaš, kao ono, to je, znaš, ti si negde kao svetionik u tom moru, jer ti imaš impresivan broj pratilaca i radiš to jako dugo i postuješ na svakodnevnom nivou i zaista si posvećena, to je full time job, ja bih ga pretpostavljam. Pa, eto, to tako sve izgleda, okej, okay, ali isto tako da se zapali sad Instagram, da više ne postoji, ja ću opet imam posao. Mm-hmm. I to je meni zapravo to mi osigurava da radim ovo sve što sad radim, zato što ja ne živim striktno od Instagrama, ja živim od moje profesije, to je ilustracije. Da. I onda ja ljudima to iskomuniciram maksimalno. Ja sam se tako ono batrgala, nisam influencer, nemojte tako me zovete, i to još kad sam imala 30.000 followera, znači. Kad sam bila ultra nebitna, mislim i sad sam, ali ono kao tada sam bila baš ono i kao nisam ja influencer, okej, okay, niko te nije tako ni nazvao. Da. Ali ovaj, baš sam se ono batrgala od tog naziva, ali kao kad pogledaš po toj definiciji kao striktno ja jesam i ja više ne bježim od toga, ali isto tako da se zapali Instagram, da ga više nema, ja sam skroz okej. Okay, zato što sutra ja imam 99 design, tamo sam non stop i imam svoju profesiju koju njegujem i to je strava. Tako da od tog influence momenta ja imam samo to što ja sebi ispunim dan i usput, jer to sve što ja crtam je ogoljeno od personalizacije na kraju, možda ispuni još nekome dan. I onda je kao super, kao zaokružena priča. A što se tiče tog influence momenta, kao postoji, naravno da postoji, ali nije mi ono glavni fokus. Ako se desi strava, i to je uglavnom sa nekim sa kim ovaj, imam saradnje sa ljudima sa kojima mi se poklapaju i mišljenja i moralne vrijednosti i slično, i nikad ne bih plasirala nešto što ja ne koristim ili nešto u što ja ne vjerujem. I onda mi je svejedno hoću li ja imati to ili neću, zato što ja crtam, ja sam ilustrator, ono kao, ja jesam influencer po definiciji, ali kao nisam klasični da moram da imam posao te vrste. Da, šta je 99 Design? 99 Design ti je freelance platforma za grafičke dizajnere i ilustratore. Mislim, za sve vrste dizajnera zapravo, i package design, i ne znam, posteri, knjige, sve živo, bukvalno. I čekaj, to je kao platforma, neka open, otvorena platforma koju ja mogu sada da se registrujem. Tako je, mislim, sad ne možeš, zato što sad već postoji takva selekcija da ja sam čula da, recimo, prošle godine, ono, ne, preprošle, kad se desila korona i sve to, onda su svi odjednom tamo nagrnuli, i dosta mojih kolega koji su baš fini dizajneri i ovaj, crtači, čak i neki su tattoo artisti, ovaj, jer tamo ima i taj dio, kao da crtaš tetovaže, da ih neko tetovira, ono, sam za sebe, nebitno. Ovaj, nisu bili primljeni, jer sad postoji ta selekcija dizajnera, jer je previše, prezasićeno je. I ovaj, da li si čuo možda za Upwork? Nemam pojma, nisam. Znaš šta čemu sad razmišljam? Sad razmišljam, kad nam je Slavimir Futro bio, jel on pominjao te platforme? Ja mislim da nije, ja sam slušala taj podcast. Ja mislim da ima 2 godine, nemam pojma, znaš. Ja sam ga slušala i to se tačno sjećam na jednom trčanju. I ovaj, baš je bio dobar razgovor, ali mislim da nije to pominjao. Okej, okay. A šta je to drugo? Upwork sam ja napustila odavno, tu sam Upwork. Počela. Da. Okay. Tu je već širok spektar ovaj, zanimanja, bukvalno freelance platforma. Aha. Dok 99 Design je baš dobro dizajnerska platforma. I ja sam tamo već 10 godina, ali aktivno sam 5 godina. I to je tek bio ono proces. Non stop sam bila na tim konkursima, pošto on funkcioniše po principu konkursa. Klijent dođe, objavi konkurs i imaš tu 2 kruga,
prođeš ili ne prođeš, zavisi. I i ima opcija one-to-one project, ali ja sam baš teško dolazila do nje, zato što kad si taj entry level, ti si ne primjećujete niko. I onda se desilo da me neko primijeti iz 99 grupe i odmah sam dobila taj top level i sad već radim sa njima, sa baš konkretnom platformom. A čekaj, kako to funkcioniše? Dakle, postoje klijenti koji nešto žele i onda oni to što žele objavljuju na toj platformi. Tako je, tipa ti hoćeš da... Ja sam, na primjer, ne znam, ono, Reebok, Adidas, šta god. E, pa ne mora ni to. Dobro, ne mora okay. ni to. Mislim, ti si bukvalno Galeb, imaš svoj podcast i hoćeš za ovaj podcast, tipa, za baš ovaj podcast da napraviš post i imaš nekih, recimo, $50 koji hoćeš da uložiš u taj post i ti napraviš fino konkurs. Ja se bavim time i time, ja sam taj i da. Ovo je moj link. Voljela bih da to tako i tako izgleda i tu se prijavi, recimo, 15-20 dizajnera sa nekim njihovim rešenjima. Mm-hmm. Ta rješenja nužno nisu finalna, mm-hmm. ali ima dosta ljudi koji već finalno sve to urade, što je greška, da. Zato što je u pitanju konkurs. I onda to sam baš učila vremenom da to ne radim, da ne uploadujem odmah finale. Jer... Šta znači final, ne razumijem. Pa ono što ćeš da isporučiš klijentu, zato što si ti već tu potrošio dosta vremena, a možda nećeš ni proći. Bolje neku skicu, nešto, bukvalno mrvicu nedovršenog ostaviti, čisto da kad dođeš do zadnjeg kruga da možeš to da uradiš, jer ovako kad se sve završi ili te izabere ili te ne izabere. Mislim, to već se vremenom primijeti kako kalkulišaš sa tim. Uglavnom, imaš fast track, to je da odmah izabereš dizajnera u tom prvom krugu i tu se završava. 99 uzme procenat i od tebe i od njega. Mm-hmm. I tebi dizajn, njemu novac, dizajneru. I ili imaš taj standardni gdje imaš prvi krug, drugi krug i završni, ono kao winner. Da. I to je strava. Recimo ja i od dosta tih konkursa koje nisam ni osvojila, uspjela sam da izgradim portfolio na 99-u jer on dugo nije dozvoljavao da ti uploaduješ nešto što nije sa 99-a. Sad već možeš, sad možeš šta hoćeš. A zašto bi oni ograničavali ko može da bude na toj platformi? Zato što ima dosta ljudi, recimo iz Indije, koji rade za $10. Da. I onda, mislim, što je najgore, oni dobro rade. Da. Samo ih ima dosta i oni se baš bore da dobiju bilo šta otprilike. I onda oni njih na taj način tjeraju da povećaju svoje cijene. Mm-hmm. I jednostavno vrše selekciju dizajnera koji će biti na njihovoj platformi, u smislu neće, jer ima tu dosta i skemera i, mislim, internet je u pitanju. Da. I isto tako ima i dosta skemera što se tiče tog plaćanja, zato što tu plaća se preko Payoneera ili PayPala. Mm-hmm. I onda i tu je cijeli taj problem. Tako da od skoro su počeli da vrše tu selekciju zbog tog ogromnog masovnog priliva dizajnera zbog samog COVID-a i zbog same pandemije, i onda su krenuli da vrše tu selekciju. Ja sam se iskreno baš iznenadila, neki ljudi za koje smatram su bolji od mene nisu primljeni, kao okej, evo vam moj profil. Da, na osnovu čega onda oni prave tu selekciju? Bukvalno pojma nemam. A šta je bolje, Payoneer ili PayPal? Payoneer uvijek. Da. Ima karticu. Ne znam, mislim, slabo se razumijem u te PayPal, evo, zašto PayPal nije bolji? Zato što je online i zato što... Ali nemam ograničenja. Sve plaćam PayPalom, ode sve. Da. A Payoneer ono kao, pa mogu da čekiram kao imam toliko i toliko novca. Payoneer je ipak bolji zbog toga i nekako mi je taj... servis im je bolji. Bukvalno jutro sam bila na chatu sa curom i riješila mi je problem koji je bio mali, ali ono kao u svaku banku, kao uđeš, ispričaš se, završi ti problem. Dok PayPal, ne znam, nisam imala neko iskustvo dobro. Aha, dobro. Plus ga u Crnoj Gori je zabranjen. Aha, da, možda mi da se prebacimo na Payoneer onda, pojma, vidjet ćemo. Vidim. To ćemo posle. Posle ćemo mi pokažeš kako to funkcioniš, da ja pogledam malo. S druge strane, malo pre si pominjala baš to, kako kao radiš sa brendovima, firmama, ne znam koji dele tvoj isti sistem, spektar, sistem vrednosti i što ti ja znam, što deluje na papiru kao
vrlo jednostavna, intuitivna odluka koja ono, ne zahteva nikakav trud, gde ti održavaš nekakav moralni i etički ono, noš kodeks i kao odgovorna si prema svetu na način na koji ti vidiš taj svet i sebe u tom svetu, naravno. Sad, naravno, tu se razlikujemo i lepota je upravo u toj heterogenosti, jel te, društva, ali u praksi se ono što, znaš, u tom slučaju tebi i meni deluje kao prirodno, normalno, jednostavno, kao nešto o čemu se ne razmišlja, u praksi se to ne pokazuje tako među većinom ljudi. Ove, nažalost, posebno kad govorimo o ljudima koji zarađuju preko društvenih mreža. Ove, ali kao što si 10 godina na tom 99-u, ti si otprilike 10 godina i na ovim društvenim mrežama, yes, gradiš to što gradiš. Ja se sjećam da si, ja sam tebe prvi put primetio na Twitteru, tako nešto, evo te ima jednom 10. 2012. godina. Da. Jel jeste tako nešto? Da, tada sam počela u oktobru bukvalno, evo ove godine 10 godina. E, to, da, da. Bore, krenule. Počela si sa crtanjem tweetova. Da. U suštini, znaš, kao kako je to ono, krenulo i kako je to izgledalo u tom periodu. I zanimljivo mi je, znaš zbog čega još? Zato što je internet izgledao značajno drugačije tada. Maksimalno. Twitter pre svega. Da, Twitter je bukvalno bio druga dimenzija. Ono, mi smo išli na Twitter da se družimo. Kao, pa da, jeste. Kao bio je neki forum, kao fazon. Da, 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 da. Sad mi Twitter izgleda kao neka sekcija. Septička jama. Sekcija onih komentara na nekom lošem portalu, otprilike. Eto tako, pa da, da, da ne bih da baš skroz uvrijedila. Da, ja bih rekao septička jama. Jel da? Ovaj... Mislim, ima i sad cool sadržaja, ali znatno manje. Mm. Tada je stvarno izgledalo bolje ili smo mi samo subjektivno, ne znam. Mm. Ali ja sam baš na Twitteru dolazila da se družim sa ljudima. Ono, dopisivala sam se sa tonom ljudi i super su mi bili svi. Da. I još sam bila tada ovaj, na fakultetu, druga godina fakulteta u Podgorici, vizualne umjetnosti sam studirala i bilo ubiđeno da ću radim u butiku, znači nema šanse da ću ovim da se bavim jer ništa novo uporno ne saznajem, nikako da mi dođe u glavu da taj fakultet ne može ništa da mi priušti ako se ja ne zainteresujem za njega. Da. Ako samo mehanički radim zadatke i polažem ispite, ćao, ništa od tog fakulteta. Mm. Mislim da je tako sa svakim fakultetom otprilike. Ako se malo ne zainteresuješ i van njega, džaba ti. Da, da. I uglavnom, ovaj, kao na drugoj sam godini ubiđena, kao gotovo je, ja ću u butik i to je to, idem na Twitter da hejtujem i to je to, super. I ovaj, jednog dana ja predložim svojoj koleginici, jer smo imali ovaj, na fakultetu kao neki zadatak za multimedijalni neki... ovaj, neki predmet bio multimedije, čini mi se. I uglavnom bilo je kao da iskoristiš neki kao društveno odgovorni poziv ili bilo šta samo da uključuje publiku ili internet ili da, ne znam, lipiš plakate ili na neki način samo da uključi to, te ljude što prate to što ti radiš ili ne prate, nego će se upoznaju sa tim. I ja njoj predložim kao, zamisli, mogla bi da crtaš tweetove, ali domaći, pošto postoje jedan lik koji crta strane, ali on to završio prije godinu dana i kao on je određen broj tweetova nacrtao i to je to. Plus mi se ne sviđa što su njegovi bili predugački, ja njoj sve objasnila, ono kao, dala je, kao, ajde radi ti to, ti bolje crtaš. Ne. I ona meni rekla, to ti glupo. I ono, pa dobro šta. I onda ja dođem opet kod tog lika i sad mi je precrno što se ja više ne sjećam ni kako se on zove. A on me je čak i menšano i čestitao mi kako dobro izgleda i to. A čekaj, znači ti si kao, kad kažeš došla kod njega, to je kao našla si ga online. Da, našla ga ja na Twitteru i on sve to uredno postavljao, bukvalno ono isto što sam ja radila. Mm-hmm. I mislim, nije isti koncept na kraju, ali mislim, ista ideja, da, ono kao crtaš tuđi tweetove. I ovaj, on je pravio kao neke konkurse, ono da mu se ljudi javljaju sa tweetovima, ja sam već bila ono radikalna, ja sam sama birala. I uglavnom, ovaj, ja odem kod njega, ja to gledam kao super mi je sve strava i kao, što ja ne bih crtala ono kao ove tweetove, ja se time bavim. I onda ja pobjegnem sa fakulteta sa jednog predavanja, a to je web dizajn, ne podnosim ga. I dan danas dali su mi sedmicu, jedina sedmica koju imam. Da, da. Ovaj, u indeksu je njihova. Baš nisam voljela taj predmet i ja fino... A što?
Zato što su profesori bili takvi. Nisu mi prenosili znanje, nisu uvažavali što ja iskucam kod, da neću da koristim tu, taj program što oni kažu. I tako, ono, kao bila sam buntovnica, luda, tata. I uglavnom, ja odem odatle i bukvalno od fakulteta do kuće imam 20 minuta i ja za tih 20 minuta sve smislim. Napravit ću Tumblr, zvaće se tako i tako, ono, već se zovem Zombijana na Twitteru, znači Zombijana crta Twitter, postavljat ću svaki dan, onda kao u opisu napišem taj tweet, ali linkujem nickname da ljudi mogu da odu kod te osobe, znači to je uzajemna promocija, znači sve, bukvalno do detalja. To je znači bilo tendenciozno. Bukvalno sam bilo u fazonu, znači ono kao neću ja da samo kao krenem i žvrljam, nego kao ako ću da radim, ono kao ima full da radim. Ujebote. Da, ono kao, to je to, ja sam bukvalno došla i samo krenula i to sam krenula od moje kume sad već. Jer kao, bilo mi je najlakše od nje, najbolja mi drugarica, njen će tweet i ono kao, šta radiš ovo prilike, šta si mi menšala, kakav je ovo crtaš. I onda kao, bukvalno... Ko će da kaže nešto lepo za tebe ako ne tvoji najbliži? Naravno. Ko će da te naravno, pohvali? Naravno, moj brat, on me najviše fali od svih. Da. Ono kao, kako je ovo? Ne. Ok, hvala. Da. Šta radiš ovo konjino jedno? Bukvalno. Taj level. I i samo je tako krenulo, samo sam krenula da postavljam svaki dan, nekad nisam ni stizala da jedem, ono od uzbuđenja, kao daj, crtaj, da, ono, baš sam bila kao u tome, pa onda neću da crtam u boji, samo je crno, zato što to kao u fazonu, oni su svi zombi i ono kao ja i dalje njegujem taj moment da je to slatki horor, jer ja nisam htjela nikako od toga odustanem, jer su me na fakultetu profesori ubeđivali da je to faza, da ću ja da pređem preko toga, da ću počnem pratim trendove, da je sve okej, kao, ono, kao, neka crtam ja sad kao metal i sve toga. To mi je najgore kod tih stvari, znaš, to se često sreće kod nas koji dolazimo iz tih nekih subkultura koje su, ono, znaš to, iz punka, hardkora, metala, veliki broj ljudi koji zapravo nisu nikada bili deo te zajednice, to doživljavaju kao neku fazu nezrelog, besnog tinejdžera koji ćeš da prerasteš. Najlače mi je kad sretnem nekoga koji je u fazonu, koji je bio sam ja metalac kad sam imao 16 godina, znaš, fazon sam... Vrate, nisi nikad bio metalac onda, znaš kao? Kao okej. Okay. Kao što je Siniša Mali bio punker, jebi ga. Ono kao okej, okay, pa dobro, ko ti brani, ono, pa mislim... Ali fora što se ta estetika vrlo često doživljava kao nešto što je prolazna faza i banalna stvar. Pa da, nisam imala nikakvu podršku u tome, ono, svi su bili evo je ona opet sa cupcake-om na kom je oko, ono kao dobro, ono kao daj nam neki drugi motiv, otprilike, baš su ono bili u fazonu. Nisu nikad gledali Tima Bartona, znaš. On je meni bio baš ono ogroman ono uticaj imao na te baš konkretno crteže, jer sad kad ih pogledam, ja sam u fazonu, okej, ovo nije ni Tim Burton, ovo je katastrofa. Baš ono surova, jer baš mi se ne sviđaju. Ali cijeli taj koncept je ono bukvalno izgrađen da je to jedno veliko groblje. Ne bih ga ja sama sebi približila. Mm-hmm. Jer meni je taj cijeli koncept smrti i umiranja bio blizak, a opet dosta dalek. I nikako ga nisam prihvatala. I onda je to bio jedan način da ja sama sebe liječim i punim svoje sveske. A usput desilo se i to da ne radim u butiku. I onda kao, strava, još manje si da razmišljam o tome. Da. Znači, stvarno si mislila ćeš da završiš u butiku. Da, bila sam ubijeđena baš zato što nisam imala podršku. Ono, gdje god sam se okrenula, svi su bili u fazonu. E pa, ili butik, ili kao štamparija ono, u nekom boljem slučaju, jer tu ćeš biti ono kao... U struci. Da, u struci bukval, ali u struci u štampariji, da. Tako da, i ja sam ono bilo, da, djevo štamparija, ono, bukvalno ako se sa kim koljem sad, sa njima se koljem, ono kao, negativimo se uopšte, raster, vektor, ne znam, nije, ali ono, baš sam bježala od toga i uspjela sam pobjegnuti. Ali pazi, znaš, zanimljivo mi je to, više nisam imao predstavu, meni je to delovalo kao nešto, a to valjda tako uvek bude sa stvarima na kraju dana. Da. Meni je to delovalo kao,
E, kao, vidi ova sela, ono, znaš, naduvala se i kao crta pitove. Mislim, a ja sretaj taj u tom momentu. Mislim, znaš, tako deluje kao vidi ovo se dobro zajebava. E, a bukvalno, baš sam imala sa jednom koleginicom taj razgovor, mm-hmm. gdje ona meni rekla kao u fazonu, čekaj, to je groblje, oni su svi mrtvi i ono kao kad se desi nešto u boji, to je ono kao, kao nije dio toga, kao... Ono, bukvalno kao bones, zato kao kosti, pošto ja imam ono zombijana bones. Da. Kosti, odakle to, pa kao odakle zombijana, ono, bukvalno nije mogla da vjeruje, ono kao čekaj pa to ima priču iza, ono, bukvalno ne djeluje tako. Mm. I sad to što ima to priču iza, to je više ono bilo kao za mene i moje sveske. Ali ono, kad me neko pitao o tome, bukvalno sad nemam problem da to kažem, to mi je bukvalno bila vrsta terapije. Ali zašto je fora? Zato što te stvari su nevidljive, te mm-hmm. koncepte, ideje su nevidljivi, ali nužni elementi da se uzidaju u temelje nečega što je uspešno. Dakle, znaš, i recimo sa podcastom kao formatom je fora što za razliku od umetnosti ne moraš da imaš nikakav talenat. Ali mnogi ljudi, pošto je sad podcast trend, znaš, sad je ono, živiš u zgradi, vjerojatno troje tvojih komšija ima podcast. Naravno, i to ja sama u vidu glasovnih poruka rekla sam ti. Da. Ona je jedna od onih što šalje 10-minutne glasovne to poruke. To sam ja. Znači, to smo već utvrdili. Koliko je lako poslati glasovnu poruku, toliko je teško slušati glasovne poruke. Ja to stvarno ne mogu da podnesem. Ja ne znam, okej, možda sam samo amatorio, ali meni je to nepodnošljivo. Sad kad sluša ekipa, počnu svi da mi šalju glasovne poruke. Znaš šta je samo tu fazon, izvim što te prekidam, što zaboravim pola stvari i onda ja ne mogu da odgovorim na sve, pa se nekad desi da slušam ponovo. E, to me jedino nervira. Ali sve ostalo mi je cool. Ne znam, keep it up with the kids. I onda ljudi tako, znaš, podcast počnu ad hoc u tom kontekstu. Kao, misli kao staviš dva mikrofona, sednemo i gotovo. Da. Onda shvatiš da zapravo nije baš tako. Pa nije, treba početi konverzacije. Između ostalog, to verovatno neću nikada savladiti. I ono, pomirio sam se s tom činjenicom. Ali moraš da imaš negde jasnu ideju koja će da bude kao nekakav mehanizam koji pokreće sve to i koji omogućava da to što se pokreće bude u kontinuitetu. Posebno što si ti sebi dala kontinuitet svaki dan. Znači, ja objavljam jednu epizodu nedeljno. Kao ti si izbacivala i tada i ti sad izbacuješ svaki dan. Da. Znaš, to je, ono, pa, koliko ti to vremena uzme dnevno? Pa, pazi, ja sam vremenom postala brza. I to baš, mislim. Da, video sam te neke demonstracije, te videe na Instagramu, to delo. Znaš što je fora? U toj brzini, ono što je očaravajuće i zavodljivo, jeste što kada se izveštiš i ta brzina daje jedan utisak jednostavnosti. Da, mislim, ljudi, ono, bukvalno jednom sam pravila live u kom sam ja crtala i bukvalno ono svaki komentar, vidi ti nju kao njoj to očas posluje, ono kao, dobro, ali bukvalno 6 godina prije ovoga sam svaki dan crtala, svaki dan. Jer ja sam tek tipa prije 4 godine prešla na digital, do tada sam bila papir. Idemo, skeniraj, pa onda u Photoshopu. Pa to je bukvalno izgledalo proces za jedan tweet, ono, 2012. trebalo mi sigurno jedno 3-4 sata. I okej, meni se nekad dešavalo da ja nacrtam i 2 dnevno, ono, bukvalno toliko sam bila zaluđena, toliko je bilo tu sadržaja tih tweetova koji su meni dopadali u tom momentu. Ja sam bila fazona, želim sve da nacrtam, da, ja ću. I uopšte nisam jurila, ono kao, mislim, znam kako to izgleda ono, od spolja, kad to nisam ja za mojim kuhinskim stolom koja skeniram i majka koja vrište na mene, šta ima na tom kompjuteru, od prilike. Pokvarit ćeš oči, sine. Pokvarit ćeš oči, idi malo napolje. Kad se sve to ne vidi, ono, samo djeluje kao da sam ja, ne znam, ono, kao da bukvalno jurim šerove, lajkove, ne znam ni ja. Mm-hmm. Zapravo, izvini, se to kaže tako. Chasing cloud. Se tako ja kaže, a? Ne znam. Evo te, nemam nikoga uvijek. Ajde, kao, keeping up with the kids, man. I imam tomak. Da, okej, i? Uglavnom, baš se nije dešavalo to, kao nisam imala taj poriv, ono, da imam ja više pažnje ili šta god. Samo sam htjela kao da budem dio nečega, ono kao ja to nešto radim i kao ljudi to prepoznaju kao cool, ono kao, mislim,
time želim da se bavim i ono kao ću da testiram da li ja mogu time da se bavim. Da, da. Jer ja imam feedback ono, od većine ljudi da je to faza i ono, hoću da vidim. Jer ja kad, ne znam, na omotima nekih CD-ova, na nekim posterima, u nekim knjigama, ja vidim da to može i ono kao hoću da testiram da li to može stvarno. Mm. I to može stvarno, da, samo da. Mora svaki dan i dugo, dugo, dugo da bude besplatno. I to je ono što ljudi ne kapiraju. Ja i dan danas... od mojih Instagram postova 90% je besplatno. I samo za mene. I ja ih šerujem i to ne ljudi ih pokrade. To sam primetio, da. Mereš. Ono pokolo ga poznao. Ma neka ti ga. I ono, natrtala sam ga za 15 minuta, baš mi briga. Da. I sad sam ono počela da eksperimentišem sa četkicama i ne znam nije, pa to malo potraje. Ali inače ono kao, ajde. Šta da eksperimentiš sa četkicama? Pa u tom programu u kom sam... crtam, više nije ono... Kom programu crtaš? Procreate-u. Mislim, ja ne znam ništa, ali pretpostavljam ću ovo slušati i gledati ljudi koje zanimaju ovakve stvari i onda... Ja e, neka si mi to pitao, znaš koliko me ljudi to pita u DM-u? Milijardu. Stvarno? Da. Eto, vidiš. Čak i ljudi koji ne crtaju, kao u kom programu ovo praviš. Kao, pravim, kolažiram. U Procreate-u, to je program koji se kupi, košta tipa $10-15, ali imaš ga zauvijek i svaki novi update je besplatan. Upostrava, vrhunski je, mislim, moraš kupiti iPad za njega, a on nije besplatan. A nije ni $10. nije, boga mi. Da. Baš, čak kad sam ga kupila, ono, bila sam fazon ovako ga gledam i plačem, kao ja ga neću iskoristiti. Jer sam toliko bila u fazonu, ja, moja sveska i disciplina sam napravila tako što sam morala da je popunim do kraja da bih kupila novu i ona se sva raspadne do kraja, ali kao to je bilo tako. Znaš čime ja to sad poredim? Sad razmišljam ovako, pa kao, ja to poredim recimo sa knjigama i online ono, PDF-ovima i što ti ja znam, na primjer. Ja i dan danas ne mogu da se naviknem na čitanje na ekranu. Nije. Znači za mene je to, evo recimo sada, imam već nekoliko mjeseci, ulazim u jedan projekat lični i, ovaj, i ulazim u njega evo već 7 mjeseci, 6-7 mjeseci, ne, nije baš 6-7 mjeseci, ali recimo 4-5 mjeseci nisam napravio još uvijek prvi korak, zato što je arhivska građa sa kojom se suočavam, jedno stoji mi folder, u njemu je jedno 12 knjiga od po 1000 strana na engleskom jeziku, da. Uglavnom stručne literature, ja otvorim i zatvorim. Znači, ja otvorim i zatvorim i to se evo već 4-5 mjeseci dešava, jer, znači, pre neki dan sam otvorio jedan i kao počeo da čitam i trebalo mi je 2 sata, otprilike, da prođem kroz stranicu i po uvodnog teksta. Ma da. Znaš, i ja sad znam da ja... Štampaj. E, to je to, znaš, kaže, evo, kaže Mare, odštampaj. Ali ja sam u fazonu, ali brate, znam misli, noću kopi, ono, štampaju ti knjižurine u onim, pa to me podsjeća na one skripte sa fakulteta. Da, skripte, pa onda da, ja fuj. To kao sad treba... I znaš koliko mi se ne da taj proces, ono, da uđem sad u njega i da dam ne znam koje pare, jebi ga, zato što ne mogu da čitam na ekranu. Ne mogu da čitam na ekranu. Jesi probao na Kindle? Jesam, probao sam, ne mogu, znaš. A meni je on drugačiji zato što nisi java svjetlo. Tako je, da, ne, imaš taj, prosto vidiš teksturu papira, ono, znaš, ali, ovaj... To meni opet deluje kao previše komplikovana stvar da bi se jako toga cimao. Meni daj knjigu i ja tu i listam, ali ne mogu, znaš. I ovaj, ne znam sad da li ima veze kao crtanje u svesci, da li je tranzicija sa crtanje u svesci na crtanje na ekranu slično kao i ovo ili sam lupio. Evo, samo ću da ti objasnim vrlo kratko i vrlo jednostavno. Sa 2 prsta kad tapneš, to ti je undo. I dešava se kad crtam na papiru da tapkam sa 2 prsta. Tako da baš se zaboravi crtanje na papiru kad crtaš dugo u digitalu. Da, uje. Znači kao crtaš na papiru i kao krećeš tako. Nevjerovatno. Da, bukvalno milion puta mi se desilo čak i kad pišem, kao what? I baš ono bude mindfuck. Tako da ovaj... Ne mogu da izbrišem, izbriši se. Da. To je kao... Ali znaš da sam vidio da ljudi rade? vidio sam da ljudi uzmu... šta beše uzmu i onda kao probaju da zoomiraju kao... E to, ista stvar, kao zoomiraš. Tipa ovaj moj Apple Pen, to je kao ova novija generacija i on je na touch i 2 tapa na njemu. Izvini se ako ne znam šta je Apple Pen. To je ovo što dođe uz iPad da bi ti crtao po iPadu. I uglavnom kad njega tapneš 2 puta, on se pretvara u gumicu.
mislim, to je ta skraćenica i sad bi se dešava i na običan, da tapćem dva puta, ali nije. Na običnu olovku, da, da, da. Da, bukvalno ono, toliko sam u tome, jer ja, recimo, meni se dešava da ja na iPadu, ne znam, potpisujem dokumenta, da čitam, ne znam, da pošto pišem te neke kolumne, da na njemu pišem te kolumne. Dešava mi se da dosta koristim taj iPad, čak i kad scrollam Pinterest, ja scrollam sa olovkom. Čekaj, pišeš ne, kolumne? Ne pišem tako, ali kucam na onom, znači na onoj, znači katastrofa. Mislim, na touch screenu kucaš? Ne cijelu. Izvinim. Ne cijelu, ali dešava mi se ono da ga baš koristim, ono maksimalno, i dešava mi se da taj Apple Pen koristim bukvalno ono kad otvaram bilo koju aplikaciju, čak i Instagram kad scrollam sa tom olovkom, i onda kad dođe do obične olovke, kao ja očekujem da i ona može scrolla, da ona može bude magična, da. Ali nije. Jel ti se desi da slučajno lajkuješ fotografije nepoznatim ljudima na Instagramu kada s tom olovkom? Ma šta me briga, kao više, baš me briga. Ta tranzicija, sad, da se vratimo još koji korak unazad, da se vratimo na ovo što je bilo sa crtanjem tweetova, znači zanimljivo mi je baš to, vidiš koliko mi svi upadamo u zamku pretpostavki tog tipa, znaš, jer recimo čak i ja koji se svakodnevno suočavam upravo sa time, znaš, jer kažem, podcast u odnosu na druge medijske formate deluje strahovito banalno i jednostavno. Tehnički pre svega. Da. Znaš, a potom i sadržajno u velikoj meri. I onda imaš inflaciju ljudi koji pokušavaju da ih rade. Dešava se vrlo često da se pojave ljudi koji zapravo to rade dobro, ali ono sa čime imaju problem je kontinuitet. Znaš, ako ne radiš non stop, nećeš generisati publiku. Tako. Znači, onda naprave, ne znam, 10, kao, i onda naprave 10, 15 epizoda, ne znam, pa na 17. odustanu. Na 25. im je nešto bitnije u životu ili im se nešto nije dopalo. Znači, na 48. je, idem na more 2 mjeseca, nije važno, razumeš, uvek je nešto. Da, da. I onda se razočaraju što nisu napravili uspeh, nisu, ne znam, izgradili ne znam koliku publiku ili nisu zaradili novac, što je... E, pa to je i problem, što ne. Ljudi ulaze sa motivom novca. I što im je pitanje, kad počinje da se zarađuje od Instagrama? Nikad. Ne. Nikad, ono, bukvalno, ima i taj osjećaj da nikad ništa nećeš zaraditi od Instagrama i onda možda i hoćeš. Da. Jedino na taj način. A što se tiče kontinuiteta, ja smatram da je... talenat je nebitan u suštini. Ono kao, naučit ćeš da crtaš, naučit ćeš da... Nije baš. Ali... Pa i nije, ajde, okej. Ali ono, ako imaš tu neku osnovu, ono kao, jer ja smatram da je moja ta osnova bila baš katastrofalna u početku. I stvarno, ono, najiskrenije, baš je bio klimav crtež. Ali niko to nije htio da radi pod jedan. Da. Niko nije htio da crta za drugi, ono, besplatno. To pod jedan, a pod dva, niko nije htio to kontinualno da radi. Jer i dan danas ljudi pokušavaju da crtaju tweetove, da crtaju za drugi i slično, ali upravo se desi taj moment da prestane kontinuitet. Da. Jer ne dese se pare i taj talent sav pada u vodu kad nema discipline. Disciplina je ono... Znači, nema ni motivacije ni ničega, disciplina je prva. Jer ja ne bih ni trenirala nikad u životu, ne bih se izliječila, ne bih ništa ono od svog života napravila da sam se oslanjala na motivaciju i na nekakve, ono, kao na svoje raspoloženje i emocije. Brate, disciplina, ti to moraš da uradiš zato što će ti biti bolje u budućnosti. Okej, evo, da. Uradit ću, iako ono, ne da mi se ne radi danas, ono, bukvalno katastrofa. E, završila sam ga, kako je strava sad ono biti rasterećen. Da. I onda kad sam prestala to da prokrastiniram, baš mi je ono olakšalo život maksimalno. A kako si prestala da prokrastiniraš? Eto sada pravog pitanja, znaš. Prestala sam u doba korone, zato što sam bila u fazonu, okej. Okay. Šta će sad sa svima nama da se desi otprilike? Mislim, to je pitanje koje ono postavljamo sami sebi, evo ono 2 godine lagano. Da. Možda, ne, treća. I ne prestajemo da živimo u tom strahu da će sad nešto da se desi, da svi ostanemo bez posla, da pocrkamo i ono, otprilike, da. Katastrofa da se desi. I kako sam ja sjela u svoje telje i bila u fazonu, okej, mi imamo da završimo tu knjigu Andrijana. Tako malo ispričam se sama sa sobom. I kao,
mora ta knjiga se završi. Zašto ja ne završavam ono, nego probijam već treći put rok? Ono kao, šta je problem? A čekaj, meni kim, to ne si imala, radi. Imala rok dogovoren sa nekim? Da, naravno, i ja ga probila. Čekaj, sa kime si imala? Pa ne sjećaš šta je bilo u tom momentu, neko na 99-u recimo. Aha, okej, okej, rekao s nekim izdavačem nešto si imala. Ne, za moje knjige, doći ćemo i do toga. Uglavnom, imala sam na 99-u, ne znam, neku dječju slikovnicu recimo, i ja sam probila rok i ja sam se njoj lijepo izvinila. Imam mentalnih problema zbog korone i sve to, i ja stvarno imam, imam i ono, i strah me, i imam paniku i sve, imamo toga. I ono, svaki dan živim sa ti, ok, ali kao, hoćemo da budemo profesionalci ili nećemo? Hoćemo. Dobro, sad ćeš da uzmeš ovo da uradiš jer ti se baviš poslom. Znači, srećna si da se baviš poslom koji voliš. Ne. Koliko ima ljudi da ono, bukvalno jedva čekaju vikend. Koliko ima ljudi da mrze svoj posao. I ti, brate, crtaš i dobijaš novce za to i ti to voliš. I ti nećeš da ga radiš. Da, znači, da, da. Ono, otprilike i šamarala sam samu sebe i prestala sam da prokrastiniram. Sad sam toliko prestala da prokrastiniram da mi se dešava da petkom zakazujem mailove za ponedeljak, taj level. I onako se osjećam rasterećeno, oslobođeno i veoma disciplinovano što se tiče moje profesije. Naravno, uvijek ćeš ti to da naletiš na nekog ko jednostavno neće biti zadovoljan sa tim, ono, koliko god da je to maksimalno profesionalno i koliko god da izletiš unaprijed, pošto ja više ne čekam ni dan roka, nego to se završi sve prije roka. Naravno, uvijek će biti neko ko će biti nezadovoljan, ali 99% ljudi je sada zadovoljno. I onda sam zadovoljna i ja. I onda još više uživam u svom poslu. Isto tako, kad smo snimali onu reklamu za Sprite. Da, tako je. Srce na hejt. Tako je, srce na hejt. Tada je producent bio Ivan, čini mi se, da Stoj Savić. Jeste, Stojiljković. Stojiljković. Stojiljković, da. Ivan drugarica Stoj Savić. Uglavnom, ja kad sam gledala njega kako on voli svoj posao, to mi je još bilo ono kao nevjerovatno, kao, je li moguće, znači on mene vraća, sat vremena govorim jednu istu rečenicu. Da. Kao, je li moguće ono da on mene ovako maltretira? Ali on hoće da to bude savršeno, da to bude strava. I kao, baš mi je strava kako taj lik voli svoj posao. Hoću ja da volim svoj posao tako. Ono, zašto ja ne volim svoj posao? Ono, a bježala sam da ne radim u butiku. Da. I ono kad sam, tako je. I onda kad sam sebi postavila ta krucijalna pitanja i kad sam počela da odbijam poslove, a ne da radim sve tema, živo, da, onda je došlo i to da ne moram da prokrastiniram. Da, vidiš, ja sam počeo da sistematizujem neke korake u svemu ovome što se dešava, jer kako smo počeli da stvaramo nekakav uspeh koji nas je zaista, sad kao bez lažne skromnosti, ono, sačekao nas je iza ćoška, ono, kao bejsbolka u glavu, razumiješ, potpuno ne znam šta ti se dešava i nije mi jasno nikako ni zašto se to dešava. Ali onda počinju te zovu, znaš, u početku COVID-a to su bili ti, jel te, zoominari, webinari. Ja poluđeću od toga. Ne mogu, nemam mene 10 da budem na svemu tome. Pa je, da. I onda te oni sad bi oni kao nekakvu edukaciju šta i kako. Ja sad stvarno ne znam šta da im kažem. Da. Nemam nikakvu predstavu, ali sam negde uspeo da rašalim neke elemente i vidim jako puno tačaka podudaranja s ovima što si ti pričala. Znaš, s jedne strane, moraš da znaš tačno šta želiš. Znači, baš moraš da znaš tačno šta želiš. Kao da vidim kao ovo i da imaš neki cilj koji će se menjati vremenom. Sve ćeš ti to da razbucaš, da rasturiš. Da. Ali moraš da startuješ sa nekom idejom, jasno. Onda moraš da, kada kreneš sa tom idejom, jedna stvar koja će ti se desiti apsolutno će ti se desiti, jeste da ćeš praviti greške. Uf, ono bukvalo i u svakodnevnom životu, a ne u poslu. Znači da, pravit ćeš vrlo često katastrofalne greške i propuste. Ja sam toga imao i svi smo to imali. Ali fora je u tome da moraš da budeš spremna na te greške. Naravno. I da moraš da shvatiš da imaš prava na tu grešku. I kada krenu ljudi da te napadaju ili da te optužuju ili šta god, ona prva stvar, dakle, u ovo verujem i da. Zato što u to verujem, to ti daje snagu da guraš kroz taj period tih greški. I treća stvar koja je neophodna, dakle, to su to prva tri koraka, treća stvar je kontinuitet.
Tako je. Znači, izbacuješ, ako je svaki dan, svaki dan. Ako je loš crtež, jebi ga i da loš crtež. Tako je, ako je loša tema, jebi ga loša tema. Loša tema, nešto. To ljudi poistovetilo sa njom, šta da radimo, ja jesam, meni je dobro bilo, pa šta sad. Tako je, znači. Eto, makar ima jedna osoba koja je dobro bilo, to sam ja, sve je okej. Okay. Tako je. I jako je bitno u svemu tome biti svjestan sebe. Mm. Ono, i koliko možeš i da se, što mi kažemo, pružiš koliko možeš, da, a ne da, da. Ono više od toga. I ovaj, jako je važno to. Biti svjestan sebe. I no, četvrta pridodata stvar bi bila ta motivacija. Motivacija mm-hmm. negde mora da bude unutrašnja. Ono, da, dakle, da. Dakle, da ti iz nekog razloga to želiš da radiš, a da taj razlog nije novac i uspeh. Znači, to dve stvari koje ne smiju da budu razlog. Jer ja mislim da sam to više puta isto pominjao u ovom podcastu, kaže kako 90% ortaka, ono, i ortakinja kod nas sedaju, kad treba se raditi neki posao, sedaju na kafu, znaš. Kaže, slušaj, brate, mora se zarade neke pare. Znaš, kao, i onda smišljaju šta će u odnosu na to šta je trenutno aktuelno da se zaradi novac. Hoćemo li neki projekat? Hoćemo neki podcast da pravimo. Neki podcast, zašto da ne? To, znaš. I, ovaj, i onda im je, znaš, i onda je početna pozicija je pogrešna. Znaš, kao, hajde nemoj da ti početna pozicija bude hajde pravimo neke pare. Tako. Hajde da ti početna pozicija bude hajde radimo nešto što nas zapravo zanima. Da, da, da. A onda da vidimo da li će možda vremenom doći novac od toga što nas zanima. I najčešće ljudi moraju da imaju i plan B. Znaš, to je ovo tvoje kao. Znači, da. Meni sav Instagram da izgori, imam, no, imam svoj posao. Posao. Tako da, je. To. Mislim, morala sam na to da se oslanim. Ja baš sad uživam u tome što sam ja na Instagramu. Da. Jer moj Instagram prije, recimo, 5 godina i moj Instagram sada su ono, bukvalno dva različita profila. Mm. Ja sam to ono privatnih stvari postavljala, kao što smo svi mi u jednom momentu. Tako je. kako sam se pokajala. svi smo, ne vrije ništa. Tonu privatnih stvari, tonu nekih informacija koje nisu bile relevantne za druge. I onda sad, kad pogledam svoj Instagram profil, ja sam veoma zadovoljna zato što tu ima privatnih stvari, ali ne onoliko privatnih da ako neko kaže, ne znam, nešto za to da se meni ne sviđa, to mene ne može da povrijedi zato što sam ja dala onoliko koliko sam mislila da treba da dam. Mm. A ranije sam uvijek šerovala te neke stvari nepromišljeno. Da. I sa kim se družim i koga sve ovaj, poznajem i ne znam šta volim, šta ne volim i neke stavove, neka mišljenja za koje čekaj, niko bre. Nije briga. A, znaš, u tom periodu je popularna bila aplikacija, ne znam da li dalje postoji Foursquare se zvala. Ja, kao... Foursquare, ono, bukvalno kao pinovanje, ono, gdje se kuku. bukvalno kuku. Zamisliti kao sad ti se check-inuješ. Da, brate. Gdje si, gdje sam svaki... I onda svaki... si kao king onog, kao tog prostora, kao, ako jeste, si više bilo. Puta tu, znači, da, da, da. Katastrofa. To je baš veliki problem, ono, kao to je baš velika invazija na privatnost. Zamisli to danas. Pa ja sam, recimo, do... prije 2 godine ja sam na Stravi trčala sa GPS-om, ono kao da. Mogli svi da vide kuda ja trčim. Aha, Strava je aplikacija da, za trčanje. Aplikacija da, aplikacija okay, za trčanje. Mislim, imam i ja, nego samo kažem zato što da, da. Ljudi koji... Vi se ljudi, da. Da, koji kažu, čemu priča ovo, kakva Strava? Da. Strava je užas? Strava, da. Strava je aplikacija za trčanje. Ovaj, uglavnom, tamo sam trčala sa upaljenim GPS-om na satu i onda kad tamo se cijela ono mapa ocrta, ja tipa neću da potrošim ni jedan jedini korak da ga ne zabilježim, pa onda odmah krene da trčim od kuće. I onda sam svi mogli da otprilike znaju gdje živim preko toga. Da. Ja sam samo stala, jebote, ono kao, da. Katastrofa, samo je krenula anksioznost da me lupa, ono kao, da li da obrišem treninge sve, da li da obrišem cijeli profil. I onda samo, ono, postoji rješenje, a to je ne upaliti GPS. Da, kao da. Koga briga kuda ja trčim na kraju dana. Tako je, da. I, ovaj, i sad, s jedne strane, ti si izgradila svoje ime i negde svoj identitet na Twitteru, ali Twitter je prevashodno, ono, nije vizualna platforma u tom kontekstu. Znaš, da. Da, postao je neki vizualni sadržaj na njoj, ali nismo je primarno zbog toga koristili, niti je, ono, niti se koristi tako na taj način dan danas, danas pre svega. Ovaj, ali tada, je li tad postao Instagram? Nije postao Instagram? Jeste. Koliko Instagram postoji? Ja mislim baš od 2010. da postoji. Samo ja ga, ili 11. Ja ga nisam koristila do 13. Da. A, tako nešto, da.
Da, postoji on dosta godina, ali Twitter postoji daleko duže, jer ja se sjećam ono 2006. da smo bili na Twitteru. Ne. E, i ovaj, thumbnail je tada bio, ali otkako su ukinuli pornografiju na thumbnailu, mislim... Tumblr. A thumbnail je fotografija. E, ja, nisu, vjeruj mi. Znači, nisu? Scrollaš i samo ti izleti. Nisu ukinuli pornografiju na Tumblru, a? Nisu, a to je bila prijetnja velika da hoće, ali ne može zato što ima tu tih nekih, ovaj, ne znam... fan, kako se to zove, fan, onih, fan fikcija, jel? Aha, da, fan fiction, pa, da. Ovo ne može da ide bez tog gifa. Da. Tako da, ovaj, nisu na kraju, ali evo, baš sam skoro ušla da ga obrišem i vidjela da nisu. Jel, šta je sa Tumblrom sad? To je sad, ono, nije popularno uopšte kao... Ja znam možda dvoje ljudi da ga koriste, ja sam bukvalno ušla prije neki dan da ga obrišem, zato što su mi stizale, ono, mailovi koji mi nisu bili potrebni. Da. I koji su me smarali, kao, ajde da ga obrišem. I, ovaj, baš, mislim, meni on je bio nekako jednostavan da napraviš možda neki sajt, ali ne toliko ovaj napredan da baš pravi sajt napraviš od njega, jer mogao se staviš i domen i ne znam ni ja, tako da sam ga u početku baš za to koristila, ali meni to sad nije potrebno, ono, imam 99, imam Instagram i kao da. Ne vidim pointu sajta. Da, ali sa Instagramom zapravo kao vizualnom platformom tebi je krenulo ono, Nije tako odmah. Zato što sam ja sebe ubijedila nakon te, pošto sam imala kao dvije sezone crtanja tweetova, jer sam ja ono kao preko ljeta totalno batalim i onda ja vidim kao, nije mi normalno ono kao po cijeli dan da ništa ne radim. Da. I onda se onda opet vratim tome i kao, ovo mi je strava i onda opet sam prekidala i kao, stvarno mi nije normalno, nije mi prirodno. Ali ja sam sebe nakon toga ubijedila da ja moram da radim u kancelariji. Znači, ja sam grafički dizajner, ja moram da idem u kancelariju. 9 do 5. Tako je, i onda sam ja 5 godina potrošila na to. I tako da gde si bila? Šta, u nekoj firmi si bila? Pa bila sam ja svuda. Bila sam ovdje u Beogradu. Bila sam u par firmi, ono kao full time dizajner. I tu sam... Tu nisam bila samo dizajner, ono, bila sam ilustrator i web dizajner i svašta nešto. Znači, taj web dizajn se ipak isplatio na kraju. Ne, volim ja web dizajn, volim profesor. Šalim se, nisam bila omiljeni. Uglavnom, jednostavno, kad sam ono, pogledala da ja više ne crtam za sebe, i da ne crtam više za Instagram, pošto za Instagram sam crtala recimo jednom u nedelju dana i ja sam imala recimo do 10.000 followera, ali to je sve zbog tih tweetova tako ostajalo i onda ono, non stop su ljudi šerovali te stare crteže. Ja sam bila u fazonu, ja ono kao ne želim da budem zapamćena po tome ako uopšte hoću ovaj nik da ostavim na internetu. Da. Jer uvijek mi padne na pamet moja tetka koja kaže, što Zombijana, što ne Aki? kao od Andrijana Aki. Aki crta Twitter. Uvijek mi to bilo smiješno i onda kao, ako hoću ovaj nik da ostavim, kao neću da bude samo ono kao vezano za Twitter i za tweetove. I kad sam ono rješila da ću da budem freelancer, da neću više da radim u kancelariji jer me to koštalo zdravlja, ono kao čao, poz, ono, ležat ću kući i plakaću dok ne nađem taj posao neki prvi freelance. Ali u tom momentu sam počela da crtam svaki dan. I opet iz istog razloga, a to je da sama sebe ono raspoložim nekako, da tih sat vremena ne razmišljam o svom sopstvenom jadu. A da, malo pre si pomenula da si se na taj način izlečila. Da, mislim, nisam se ono kao izličila. Ja sam imala dugo problem sa licem. To je ono što komuniciram i preko svog Instagrama. Tipa 7 godina sam imala ovaj ogroman problem na licu. Kožnu jednu bolest. Koju? Akne vulgaris se zove. Ali meni je to toliko, ovaj, te cistične akne su toliko ovaj napredovale kod mene. Jer nisam imala novca da se liječim, nisam imala vremena da se liječim jer sam ja po cijeli dan bila u kancelariji i ono, nervirala se, stresirala oko toga, onda dođem kući i ono, vidim na što ličim pa onda stavim tonu pudera i onda to ono nekih ono, loših ovaj, odluka vezano za to. Mislim, kako, sad zanima me, ne znam, kako, mislim, imao sam sreće u životu, nisam imao takvih problema, pa me sad zanima
ovaj, znaš, kako se to leči, koliko novca je potrebno, potrebno je tone novca i potrebno je da ideš kod ljekara, a ne da ideš kod kozmetičara. Mislim, ja, ono, uz dužno poštovanje, ja idem sad kod kozmetičara. Da, da. I ovaj, ja volim, ali moraš da odeš baš ono da dobiješ dijagnozu, jer to je baš bolest kao i svaka druga. Da. I ovaj, jer to su otvorene rane po licu. Mm-hmm. I meni se dešavalo, ne znam, ono, to nikad neću zaboraviti, došla na posao i kaže, ono, bukvalno, tipa, nosim onu borovu vodu, onaj rastvor, kao, bukvalno stavljam na gazu i kao obloge stavljam, jer mene to toliko se upali preko noći da ja bukvalno ne mogu da radim, ali ajde, ja dođem u kancelariju. Mm-hmm. I meni poslodavac kaže, trebalo bi kod dermatologa. I ona kao, jao, zamisli, nisam znala, ono, kao, ili šta ti je to, ili ono, kao, znači, svakakvih, ono, ovaj, momenta je bilo, tih 7 godina, uglavnom, do tog momenta... A to je baš bilo ono kritičan period u života, koliko si imala godina, kada je to krenulo? Mislim, meni je to krenulo na fakultetu. Dakle, za 20. godina. Tako je, od neke 18. do 25. Pa. Recimo, da. Ne. Zajeban tako, period da imaš taj problem. Znači, nema izlaska iz kuće, nema samopouzdanja, nema ničega, otprilike. Mm. I onda je bilo samo da se crta. I ovaj, to ljudi onako ne vide kad komentariš, znaš. Da, da. Jer ti to ono provedeš, to ti bukvalno služi kao da ti bukvalno skrene misli sa toga da ćeš da odeš u ovaj, kupatilo i da se vidiš u ogledalo i da ne možeš da vjeruješ što vidiš i da bukvalno, i da ništa ne možeš da uradiš povodom toga. I ovaj, i onda sam ono napravila tu neku ušteđevinu da počnem da se ličim, pošto to je sve ultra skupo. Kad kažeš ultra skupo, zanima me sad naš ono... E, pa evo, recimo, ja sam morala pijem tablete jer sam došla do tog levela, ovaj, da sam morala da se ličim tako. A šta, ovaj, koje tablete? Roakutan, to ti bukvalno mišomor, ali ne zezam se, to su kortikosteroidi, ogromna količina. Mm. Ovaj, ja sam pila tipa 80 mg na dan i to su, ja mislim, po 2 tablete. Šta rade ti kortikosteroidi? Ja toliko ne znam ni o čemu, moraš sve da mi objasni. Znači, meni se ništa ne podrazumeva. Ja, sad se plašim da ću možda nešto pogrešno kažem. Jer dobro, dakle, i sama sam u tome ono kao pacijenta, ne, kao doktor. Dakle, da se ogradim odmah, znači ni ona ni ja nismo stručnici u ovoj oblasti. Da, da. Ako vas zanima više, obratite se... Ljekaru, obavezno. I dermatologu. Ona je ubrzani deo. To je u suštini vitamina koji tebi ono nestane iz bilo kog razloga. Ja sam sebe ubijedila da je to zbog mličnih proizvoda. Ali ja mislim da je bio stres, jer ja ono bukvalno i dan danas ono kad se zbog nečeg dobro isplačem, sad je fora što ja plačem, pa onda kao to bude nešto malo. Yeah. A tada nisam plakala, pa je to bilo ogromno. Da. U suštini velika količina vitamina A koji ti bukvalno nestane iz organizma i sam ovaj, sam lijek te resetuje, ono totalno cijeli imunni sistem ti resetuje. Do tih mjera da ti odjednom postane koža presuva, popucaju ti usne ako ih non stop ne mažeš nečim. Tipa, kosa mi je bila toliko suva da ono, nisam morala ni da je perem otprilike. Ono, bukvalno, znaš, ono, non stop imam frizuru, kao, to je ono kao bilo. A, ono kao, sve mi se raspada, ali kao, je, imam frizuru. Ograničeno je vrijeme koliko možeš to da piješ. Ja mislim da je do godinu dana. Recimo, ja sam prestala možda mjesec prije godinu dana zato što su mi se povećali enzimi jetre i to je to, kao moramo da stopiramo. Mm-hmm. I onda sam imala, a nisam završila proces i onda sam imala neke eksterne lijekove u vidu kremica i slično. I stvarno sam uspjela da se riješim toga. Koliko ti je trebalo? Godinu dana. Godinu dana svakodnevnog plača i ono neizlaska iz kuće, bukvalno. I trošenje para. I trošenje para, tako je. A to je tek začaran krug jer ne možeš da radiš pošto si pod takvim bolovima. To su bolne stvari, a? Ne, mislim, ne znam stvarno. Pa evo, samo ću ti ono, malo je grafički, ali... Nema veze, slušam. Opisati, recimo, kad sam ja odlučila da moram da se ličim, ja sam se taj dan... probudila se zalijepljenom jastučnicom za lice jer je u toku noći toliko iskrvarilo. Da. Tako da baš su bolne stvari, pogotovo su bolne ono za samopouzdanje i za osjećanca, zato što ljudi ne kapiraju da to nisu samo ono kao buboljice.
I ono kao, a, ti imaš problem sa kožom. Nemam problem sa kožom, ovo je, imam neki problem unutra. Ono da. Kao, da li je to na psihičkoj bazi ili, ne znam, ili imam problem s bubrezima, to moram kod doktora da odem da to saznam. I problem sa tim tabletama je što je jedan od velikih nuspojava depresija. I nije samo ni to, mislim, on dođe sa ovolikim nuspojavama. Da. Tipa, za one koji samo slušaju, rukama je pokazala tako ogroman spisak stvari. Ogroman spisak stvari. Tipa, među njima je i da možeš da ostaneš slijep. Tako da, ono, ja kad god pričam o tom lijeku, kod doktora, jer postoje apoteke koje ga prodaju u slobodnoj prodaji, nikako na svoju ruku, baš nikako. Jer dešava se da ljudi piju neke male doze, tipa 30... grama ili ne znam kako. 30 miligrama. Miligrama, tako je. Ono, 30 grama se uguše. 30 miligrama ono, na dan i tipa piju mjesec dana i to im riješi problem kao, a nije Rokutan toliko loš. Pa nije, jer nije ni tvoj problem bio toliko loš. Tako da, kod doktora, obavezno. Mm-hmm. I recimo, dešava se da sad, mislim, već 2 godine sam sarađivala sa La Roche-Poseyom, mm-hmm. koji sam ja koristila i u toku svog liječenja kao za eksternu, za saniranje tih rana i slično. I meni stvarno su pojedini proizvodi pomagali, ali dešava se da ja ljudima prvo kažem, ok, nećete ovo da kupite, nego ćete prvo da odete kod doktora. Prvo ćete tamo da ispitate šta ćete. Ja ću vam kažem šta se meni sviđa. Sviđa mi se ovo, ovo, ovo. Ovo mi se ne sviđa. Znači, da. Oni su mene platili. Ja nemam problem s tim. Ja sam njima rekla, ako hoćete da me platite, i onda ja samo da govorim, ja Ostrava je sve super, ekstra. Ja ne želim tu vrstu odgovornosti. Da. Jer ja znam kako je meni bilo kad mi dođe frizerka i kaže mi kao, treba koristiš tu i tu kremu, jer drugaricina drugarica, pa njena ćerka, ona je tako sve izličila. I kad si u tome, ti si u takvom očaju da ti tu kremu kupiš i ona ti spali kožu i konstantno si u začaranom krugu jer ti imaš tonu proizvoda, ništa ti ne pomaže zato što jednostavno to su kao neka ta brza rešenja i jeftina, mm-hmm. a na kraju moraš da odeš kod doktora jer za sve te proizvode jeftine sam mogla da odem kod doktora i da riješim, ali ja bih ga imala sam 22 godine, 23 i nisam baš bila zainteresovana za neki proces i strpljivost. Da, strpljenje je ključna stvar, ali s druge strane zanimljivo je i to što kažeš, način na koji ono utiče na mentalno zdravlje, znači ako utiče na depresiju, to je sad ono, to je onaj deo gde internet nije zahvalan, znaš, prevashodno govorim u društvenim mrežama, jer kao posebno na Instagramu, znaš, taj imperativ sreće na Instagramu gde svi živimo ono, živote iz reklama za neke telekomunikacione mreže. Znaš, to je taj veseli život, ono, znaš, reklame za mobilni telefon. Svi skačemo, ono. Da, maledimo, svi smo u nekim veselim, znaš, i kao što je krv na ulošcima plave boje, znaš, da. To. Između ostalog. I onda te društvene mreže onda nameću određeni životni standard koji klinci koji odrastaju kroz društvene mreže ne mogu nikada ispune. Znaš, ne shvateći da postoji ogromna razlika između onoga što vidiš na društvenim mrežama i onoga kako ti ljudi žive te svoje živote. Vrlo često tužno, jadno izgleda koliko puta pokušavaju da okače dobro fotografiju. Znaš, kada bi ih vidio pogurene nad ekranom kako ono scrolluju kroz 1743 iste fotografije da izaberu najbolju, možda bi ta sreća na Instagramu malo izlapela. Ali koje su posljedice toga na ono mentalno zdravlje i kao na depresiju, jer sada je već više nego očigledno da su klinci daleko depresivniji nego što su bili ranije. Nemam zvanične podatke i statistiku koju bih mogao da sada izbacim, da kažem da znam pouzdano, ali negde je jasno iz svakodnevnog života, iz onoga što vidimo oko sebe. Znaš. I onda mi je strava to što si ti uspjela negde da se transformišeš na društvenim mrežama u osobu koja generiše ogroman broj pratilaca s jedne strane, ali s druge strane adresiraš baš takve stvari. Znaš, kao kod tebe je sad potpuno jasno i evidentno u posljednjih nekoliko godina da i vidim da je taj uticaj jak, znaš, zato što nailazim na ljude koji
znam da nemaju ni izbliza nikakve veze s tobom, koji šeruju tvoj sadržaj koji vratno malo i krduckaju. A dobro. Jer vidim, jer znaš šta je fora, ti si umeđu vremenu uspela da izgradiš i jasnu estetiku, ono, imaš, mm-hmm. ono, znaš, imaš svoj stil da. Izgrađen i kao, meni sad ne treba da vidim da je potpisano tvoje ime da bih znao da je tvoj crtež. To je strava, to je strava. Znaš, tako je recimo i Lynch isto ima, na primjer, koji nam radi. Znaš, njegova estetika je potpuno jasna. Znači sad mogu da vidim, ne moram da znam da mi piše tako ime, je. Znaš, da bih znao ko je napravio. To ima i kod tebe. I onda vidim da je tačno nešto tvoje i kropovano. Kropnuto, da. A, mislim, kad se dobro kropuje, ne smeta. Ali kad se kropuje, ono kao, tačno do teksta, kao... Ovaj, ja isto se i tu dosta ograđujem, zato što ne da nisam u tome da. I ne da ne želim tu vrstu odgovornosti, ja smatram da svi treba da odu na tu psihoterapiju, mm-hmm. mislim svi koji smatraju da im je potrebna ta vrsta pomoći. Ja sam je dugo odbijala, i za to svoje odrastanje od te neke 20. do 25. a ona je meni bila prijeko potrebna u tim momentima. I zbog tih momenata i zbog mog odrastanja generalno, ona je meni baš bila potrebna. Ali isto je bila i skup sport i bila je i onako nekako nedostupna i plus šta ja odim tamo, neko mi nešto priča i kao on će meni pomogne, ono kao wow, ono kao moć razgovora, važi. Baš sam ono bila nastrojena osuđivački prema tome. I onda se desi tako neka ovako ovolicna stvar da ja budem u fazonu, meni treba ovo sad. Ono, bukvalno kao neki ono događaj u životu koji je, nije značajan u suštini, jer se to izdešavalo još 15 puta ono posle toga. I ja pođem na psihoterapiju i počnem da pričam i prođe godinu dana, meni nije bolje, prođe još godinu, ja se opet, mislim, pošto sam imala onaj ciklus po 3 mjeseca pa se vratim, opet nešto pričam, kao meni bude bolje u momentu, ali kao ne primjenjujem je. Da. Jer ja dođem i pričam o tome kako sam se, pošto sam ja kratkog fitilja, ja se baš puno svađam. ja dođem i pričam kako me to nervira, kako neću se svađam s ljudima, kako da pristupim tome da se ne svađam. I ona mene nauči, objasni mi sve to i ne znam, ispričam se ja i sama sa sobom i sve to, sve cool, ali to je nekako privremeno, nisam to primjenjivala u praksi. A onda sam počela da crtam o tome. I to sa velikim disclaimerom, velikim ono ograđivanjem da ja nisam profesionalac. Ja sam samo osoba koja je to iskusila i kako to izgleda kao sa strane osobe koja je to iskusila. Zato što ti imaš dosta sad profila koji su sa strane samog psihologa ili psihoterapeuta. I meni su svi ti profili strašno informativni. Ali meni koja već idem, nekome ko ne ide i nekome ko je skroz zatvoren da uopšte pođe na tu seansu, možda će mu biti malo ono grubo, malo strano, malo nekako, ne znam, kao sve mu ima smisla, ali kako to konkretno radi u praksi. Mm-hmm. A u praksi radi to što to jednostavno kreneš samo da primjenjuješ na konkretan odnos, ne znam, sa ljudima, recimo. Da. Ja sad kad me neko naljuti, imam i ja momente ono kad budem u zonu, ma, sad ćeš ti ja vidiš. Ma ne, sad si me baš naljutio. Ali se tako kažem, ok, čekaj, stani. Zašto imamo sad ovu vrstu konverzacije? Zašto se sad ne slažemo ovako? I lipo se ispričamo i završimo sa tim. Tako da, kad sam počela o tome da crtam, kad sam počela da crtam konkretno o tom pristupu na koji ja idem i slično, kako izgleda kao kad kreneš ti kao osoba da se brineš o tvom malom unutrašnjem djetetu i kako sve to izgleda, kad sam sebi kreneš pažnju da posvećuješ, desi se da sam bila sama u vozu do Brisela i od Brisela do Kortrika i da sam sjela skroz sama u cijelom vagonu i govorila kako mi je dobro. I ono, nisam mogla prestaviti, govorim, jo, kako je meni dobro, ja samo putujem i meni je baš strava. Da. I ono kao, jedva čekam ovo da nacrtam. I ono kao, da ga bukvalno nekako zabilježim, da postoji. I kad to kreneš da radiš, onda ne znam, imaš super odnosi sa ostalim ljudima i
kad imaš odnos sam sa sobom od strava, onda i sa drugim ljudima i kreneš, ono, ne znam, pristupiš malo i tom internetu drugačije. Jer recimo ja i sad kad dobijem neki hate komentar, ja budem u fazonu, čekaj, osoba koja mi je napisala hate tweet je prije toga napisala hate tweet od svoje majke. I ono kao, da, da. Ne mogu da te shvatim ozbiljno, ono da, kao, ti imaš neki problem sam sa sobom, ono kao, i žao mi je, ali ja ne mogu da te shvatim ozbiljno i to je to. Da, ili kad odeš, ovaj, kad klikneš na profil te osobe, odeš na profil i onda vidiš da je ono 90% svega što napiše hate. Da. Pa to, bude ti jasno. Ili, na primjer, da je 100% onoga što piše ideološki određeno na ovaj ili onaj način, ili da je, znaš, uglavnom kroz kumulativno veliki broj nečega ti vidiš tendenciju ka nečemu i onda ti je jasno, ok, ova osoba ima širi spekt. Ali, znaš, tebe kad u jednom trenutku počne pratiti ogroman broj ljudi, ne možeš ti sediš na profil svake te osobe, samo u jednom trenutku prestaneš da obraćaš pažnju, verovatno. Ja ne želim time više da se bavim. Ja zbog toga sam i smanjila odlazak na Twitteru, zato što je meni Twitter postao baš toksičan u jednom momentu, ali baš mi ono, konzumirao mi je svaki atom ono, pozitivne neke ono, reakcije na internet i ja sam onda okupirala, ok, ja sam to ono smeća napisala već na Twitteru, ja znam kako to ide, ja sam bila ultra nezadovoljna i tužna i sama. I ja ne želim ono da prisustvujem samo tome opet kroz nečije druge oči. Da. I kao, ok, hoću da se udaljim od ovoga i to je ono neki, to je bila neka moja odluka koja je možda bila i posljedica toga da svaki hate koji ja dobijem u suštini dolazi sa Twittera. Zato što sam ja tamo počela, a oni se više ne poistovjećuju sa mnom, jer sam ih napustila. Jasno. Više nisam tamo i ne crtam njihove tweetove, nego nešto crtam kao neke svoje ono, misli. I u svemu tome, mislim kao to je prvi neki uzrok, a drugi uzrok, mislim da meni samo jednostavno ne gotio još, to je skroz legitimno. Da. I skroz okej. A onda ima i to kao rekreativno hejtovanje, ono kao, idemo sad ćemo mi redom. Dobro, ljudi priluče pažnju na sebe na taj način, ono, šalju određene signale da se pokažu unutar sobstvene zajednice, kreiraju neku sliku o sebi, a opet to je, mislim, zajebana je to stvar, znaš. Baš je zajebana zato što je toliko postala deo naše svakodnevice, znaš, ono, više ne znamo gde mi prestajemo, gde počinje telefon, naš ekran, gde se završavaju društvene mreže, gde počinju naši privatni životi, jer je to počelo se preliva na svakodnevni život. Tako je, nema granica, da, nema izbrisane su. Pa to je, imala sam jednu kolumnu baš koju sam pisala. Gde pišeš kolumne? Na portalu Analitika, to je lokalni portal u Crnoj Gori. Pisala sam jednu kolumnu na temu toga da... Ili ilustruješ tu kolumnu ili ne? Da, okay. Da. Bude i toga. Sad recimo trebam da imam leksikon gdje ono, intervjušam kolegi i to mi je tako, uživam u tome. Jer ono, svima postavim isto pitanje kao ja ovaj odgovorio ovako, ovaj ovako. Uživam u svakom slučaju. Uglavnom u toj nekoj kolumni sam pisala o tome kako ljudi nemaju problem da napišu nekom ubise. I recimo ja sam dobila dosta takvih komentara, ali šta se onda desi kad se neka osoba, mislim, stvarno ubije? Da. I onda kao, mi nismo tako mislili, ali ti si to tako napisao. Da. To, mislim, nema tu, nisi tako mislio, to nije, mislim... To ne funkcioniš na taj način. Bukvalno to ne funkcioniš na taj način. I baš skoro je nažalost, bila jedna ta situacija sa ovom mladom youtuberkom, gdje sam napisala baš velika tragedija ono u pitanju i gdje sam napisala baš to. Kao, brate, kad napišete nekome to, nema posle, nismo tako mislili, mi smo se šalili. Da. Znači, jedno 50 tweetova ubis. Stvarno? Nikakav problem nemaju s tim. I meni to bude malo tužno, ono kao da, mislim, društvene mreže, moramo sad da posmatramo, ok, prelivaju se, ono, dio su na svakodnevnici i to, ali i ti tamo postojiš. I ti postojiš, ali postoji ta druga osoba. Znači, ja tih 200.000 ljudi koji me prate, ja ih posmatram kao,
koliko je to ljudi, to ne bi moglo u kuću da mi uđe na taj level. I onda ono, bukvalno budem kao zadivljena, kao koji je to broj ljudi. Ono, konstantno sam svjesna da je to ogroman broj. Više nego što Podgorica ima. Da, a nije baš. Ali koliko te je pratili? 200.000? Preko 208, tako nešto. Koliko Podgorica ima stanovnika? Ja mislim da ima 300, jel? 300.000, okej. Evo, iz prve ruke Google. Nisam nikad bio u Podgorici, pa ne znam, tako da izvinjavam se. Pričat ćeš mi malo i o Podgorici. Ma naravno, doći ćeš u svakom slučaju. Uglavnom, ja sam konstantno svjesna koliki je to broj ljudi i kako su to sve ljudi na kraju dana. Stvari, izvinjavam se, lažem. Bio sam u Podgorici, ali na aerodromu. Na aerodromu sam bio. Da, kad si bio zaglavljen. Da. Evo, predobro, što mi nisi zvao da ti donesi sandvič. Nema veze, bilo je sandviča na aerodromu. Onih od 5 €. Da, 5 €. Da, jedna reč. Da, 5 €, da. Ovaj, u svakom slučaju, meni je, ono, bez obzira što je to internet i što je to ono kao sad nebitno, ono kao to je online, to nije stvaran život, to jeste stvaran život. I moramo ono to podhitno da prihvatimo, jer koliko god da je lažno sreće, ti na kraju možeš da zaključiš da li je neko stvarno srećen ili nije. Mm. Koliko god ono da neko postoje te stvari, ono kao... Da, ali potrebno je određeno životno iskustvo koje moraš da prođe, da ti sazriš kao osoba, to emocionalno, znaš, da imaš intelektualno... Tako je, to klinci ne kapiraju još uvijek. A klinci od 15, 16, 13, 12, ne znam kad dobijaju telefone u ruke. Recimo, šta sam sad provalio? Razgovarao sam sa, sad opet grešim dušu, čovječe, ne mogu setiti imena devojke, koja je psihološkinja, jel te, i ona radi sa adolescentima puno. Puno radi sa adolescentima i radi sa decom, sad imamo to se po fazama, deli sa, ne znam, da dečija psihologija o kojem, kako se dele te faze rada sa decom. I rekla mi je da, na primjer, sada, posljednjih nekoliko godina, postoji taj ogroman trend velikog društvenog pritiska na klince kada menjaju sredine. I onda, recimo, klinac, klinka promeni školu i dođe u novu školu. Tebe sada klinci u novoj školi ne ocenjuju više kako smo, recimo, kako je to moja generacija radila. Znači, neko je morao fizički da me upozna kad promenim školu. Dođem u odeljenje, pa prvo da upoznaš ono s kime si u klupi, pa ko ti je, pa s kime ta osoba gotivna, ti prvi prilaze. Pa onda počneš polako da se upoznaš sa drugim iz odeljenja, a onda iz generacije po drugim odeljenjima, pa polako vremenom upoznaš ljude iz škole, prilagođavaš se, adaptira se i šta god. Klinci danas, kad dođe novi klinac u školu, niko ne ide to klinca da upozna ili tu klinku, nego odmah na Instagram i da vide. I onda sa klincima i po dva Instagram profila. Jedan koji je kao otključan, a drugi je ono zaključan i samo uži krug prijatelja. Kao svi klinci sad imaju dva Instagram profila. What? Jedan je kao PR, ko, kad hoćeš da me vidiš ko sam, kao izvoli, ovdje ti se prikazujem, a drugi je zaključan samo za prijatelje. Ovo mi je skroz novo, stvarno. Da, i šta se dešava, pošto sad, naravno, klinci, ono, hoće da maltretiraju druge klince. I onda šta rade? To mi je psihološkinja ta rekla. Jebote, kako se zove žena, ne mogu setim. Rekla mi je da sada roditelji dođu sa detetom i onda ona njih tera, sada vi lepo sednete, i ono, 2 sata naredna, žena, ćale, nije bitno, keva ćale, idu kroz istoriju svojih društvenih mreža i brišu sve slike svog deteta od kako je bila beba. Jer šta oni rade? Oni nađu tvoje roditelje. Pa onda nalaze tvoje fotografije kad si bila beba, kad si bila dete, pa kad si bila musava, pa kad si bila piškila, kakila, gola na plaži. Mimovi. Ovo ono, i onda kad si bila bucka, ne znam, kuklinka ili šta god da si bila, razumeš, sa 7 godina, 5 godina, 4 godine, i onda te zlostavljaju i maltretiraju, razumeš, na osnovu, onda to skidaju, screenshotuju, pa ne znam šta sve rade, a roditelji kačili, jao, vidi moje dete na društvenoj mreži. Znači, ne kačite decu na društvenoj mreži, ono, da, zajebite to, razumeš? Mislim, ne kačite ih iz tone drugih razloga. Tako prije je. Svega, ali i to mi je sve novo, to mi je tek ono, to sad samo pokazuje koliko... Znaš, mi imamo nepredvidive posljedice svojih postupaka danas kroz jednu tehnologiju koja se radikalno brzo razvija. Da, i bukvalno nezaustavljiva je. Nezaustavljiva je potpuno. Da. Mi ne možemo da predvidimo šta će. Znaš, kao neverovatno je da čak i te neke sitnice, te neke zaista lepi i slatki trenuci da sigurno nijedan roditelj svoje dete nije kačio zato što želi da bude kreten. Naravno. Nego vole svoje dete, uživaju u tome. Da. Namere su sigurno bile najbolje. Da.
ali su posledice ono 15 godina kasnije kad dete odraste mogu budu katastrofne. Zamisli ti sad ideš ono unazad 15 godina kroz svoj feed i mora... Ne, Bože. No, imam tu emo fazu, nemoj. Nemoj. Ove, stravično. Ne, to mi je ono totalno neka... dosta ljudi misli da su meni, da je meni većina publike klinci. Mm-hmm. Ali nije to baš tako, jer moja publika je sa mnom odrastala i to je negdje moje godište mrvicu mlađi i čak stariji. Znači, tu se nekako vrti i kako se ja pomjeram sa mojim odrastanjem, tako se i oni pomjeraju i poistovjećuju i ostaju tu. I ovi što dolaze novi su uglavnom... Koji ste godište? 91. 91, dobro. Da. Evo, ja sam tvoja publika, ja sam malo stariji. Jednu deceniju, znaš kao? Ali ne, mislim, pa hoću to da ti kažem, to je taj, meni, ja nemam klince ono tipa od 12-13 godine, iako ih imam, oni naprave fan page i misle ono da ću ja totalno da se ovaj sa njima ono da im budem zahvalna, da se dopisujem sa njima i to, ali ja ne znam kako da im priđem, zato što meni nije ono, malo mi bude i neprijatno što oni, ne znam, svaki moj story gdje ja, ne znam, objavim selfie ili nešto, da oni to screenshotu pa objave, pa kao najbolja si ikada i to, i onda kad ne dobiju povratnu informaciju od mene, jer imam adult život, ono gdje ja moram i da radim i da imam to ono obavezu, ono ne stignem brati i majku da vidim svaki dan nešto drugo. I onda ono kao ne mogu da stignem to, ja ne stižem na neke poslovne DM-ove da odgovaram, ne stižem da vidim tonu DM-ova ono generalno. I onda kad ne dobiju povratnu informaciju od mene, oni to ono razočarani obrišu. I onda ja sam imala jedini taj pristup sa njima takav i na TikToku. Znači, na TikToku, to je posebna vrsta ljudi generalno, a ne samo klinaca. Ja još uvijek nisam pristao na TikToku. Napravio sam profil, nešto kad se TikTok pojavio, i nisam znao to da koristim. Pazi, sjajan je. Ali kad se filtrira, znači meni je sad sav sadržaj koji ja scrollam apsolutno prilagođen meni i ono što mene interesuje. Jer ja sam toliko puta klikala not interested da se meni toliko filtrirao sadržaj da sad samo imam tipa ne znam, lijepo sređene stanove, ilustracije, poneki recept, neke kao priče, onako kao, ne znam, one story time-ove i slično. Što je story time? Gdje osoba sjede i ispriča ti nešto što je se desilo, što može da bude relevantno ono, u smislu, ne znam, u poslovnoj komunikaciji ili, ne znam, u prodavnici se nešto desilo i je kao, to postoji taj fazon. I evo te, ja kad uđem na, mislim, znači, ja sam relativno skoro sam nešto probao, tipa da uđem na TikTok. Imam aplikaciju na telefonu, ali evo te, imam previše godina za još jednu aplikaciju telefonsku, ono, zaista nemam, znaš. I onda uđem i ja sve što vidim su neka deca koja lip-sinkuju filmove. Moraš da klikaš not interested. Nemam vremena da se bavim tim. Ima tone klinaca koji su tako duhoviti, prepametni i znači baš uživam u njihovom sadržaju zato što je toliko zabavan. Ali ima i onih koji su ono bukvalno spremni na nasilje. Ono, bukvalno buli ono skroz neki posljednji ono nivo. I sekcija komentara ono ispod nekog klipa na TikToku je stvarno zabrinjavajuća. Ja kao osoba od 30 godina koja se ono makljala sa ljudima na Twitteru u svoje pero, to ne posmatram kao ozbiljno i meni to čak bude i smiješno kada oni onako nepismeno napišu neki komentar, ono kao ne znaš ništa, pa ono ne znaš zajedno ono, napisano i to. I onda meni to bude ono smiješno, ali zapravo je jako zabrinjavajuće zato što koriste neke riječi ono koje ne da nisu okej, a tipa imaš 9 godina, ono kao odakle ti TikTok prije svega. I ne znam, mislim, ono, imam ih ono i u familiji koji ono, samo vidiš ih odjednom kao pogledaš ovako i kao telefon ako stoji, oni nešto. Znaš, imaju se kao džuska i ono lip-sinkuju i to što si sad rekao. To sam primetio po ulicama. To je neka nova dimenzija. Da, znači sad ono, pretvaramo, ne treba nam metavers, ono, mi ga živimo u stvarnosti, da. Kao ideš ulicom i samo vidiš prvo... Po Beogradu je sad postalo simptomatično. Čovječe, oni idu, tako je nekad izgledalo profesionalno fotografisanje za časopise kad sam ja bio klinac. Evo. Bukvalno. Znači, to je pa bilo... za Instagram isto sad, ono, bukvalno, znači, osoba, ono, ne znam, ima tipa 1000 followera, ali ne bavi se tim.
pro fotke, samo pro fotke, znači ono, slika mi iz ovog ugla i ono kao. Ali mislim, ja razumijem potrebu za tim, ali kao, ja sama sam to u nekom momentu radila i ono, sad kad to pogledam u fazonu sam, što bih ja rado legla, ono, i gledala neku seriju, neću se bavim tim uopšte. Znači sad kad prođeš ono Knez Mihajlovom, ne znam, Kalemegdanom posebno, dole na reci 25. maj, ovo, ono, kad prođeš ili te recimo stariji delovi grada gde kao drmaš, da ti ja znam, tu kad prolaziš sada, i... Pa to ti je samo zaobilaziš ono timove ljudi koji se fotkaju. Tako je. Znaš, i to vidiš kao devojka, ne znam, neka stoji, devojčica, dečak, nije važno, pa onda imaš nekoga koji im drži u obe ruke gomilu odeće, pa imaš drugu osobu koja ima neka rasvetna tela, jebote, razumeš? Pa onda Zjelbericu. Imaš, a onda oni ringovi kao svetla okrugla. A sve se fotkaju telefonom za Instagram. Da. Telefon koriste kao fotoaparat, razumeš, to je naš telefonom. Pa pazi, nije sad loš. Pa taj, nije loš. Ovaj zadnji telefon, ono kao, dobra je ta kamera. Ali su tako kad im, ono, kažu, ne znam, postoji ono kao fotoaparat, možda. Šta će im? Oni to neće ni printati, ni ništa, to samo znači, samo će biti prebacuje uđeđu. Sa fotoaparata na kompjuter, pa da prebacuje na telefon. Znači koliko jedan rav ono ima. Znači, To, ne daj Bože, no to s direktno s telefona tako i onda je. Sede, posle to sređuju. Pa to je taj problem, ono, generalno i sa samim uspjehom i sa tim liječenjem i sa svim što smo se takli, ono, da. Danas. To je to što ljudi, ne ljudi, nego i klinci, svi hoće instant. Ono, bukvalno, mislim, to je Instagram, ono, kao, slikaš se i postaviš, to je to. I oni misle da to tako i životu, se, da se i radi. Jer recimo, evo, kad je tek počela, ono, Zorana, sjećam se, ono, nje, ono, vlogerka i sve to, ja sam od prvog videa znala da ona stvarno, jer ona je stalno govorila u svojim videima da ona mnogo radi i slično, i ono, to ono, komentar ti, ne radiš ništa. Ja ono gledam i kao, ova cura mnogo radi, zato što samo da ne montira taj jedan klip, jer sam i ja jednom probala YouTube i obrisala sve, jer no, samo da ne montira, da sve to katuje, da to nekako liči na nešto, da ima neki kao kontinuitet, da to bude gledljivo uopšte, ona se tu iscima ono, ja mislim da je sigurno 10 sati treba da montira jedan video. Da. I onda budemo fazon, ona radi, ono, mislim. Šta god mislim, ne možete, da. Tako je, to tebi možda bude, ne mora to tebi da bude značajan posao, ali ono, stvarno nešto radi, tako da. Pa da, to je, znaš, šta god misli o tom sadržaju. Tako je. Jer ja sam s druge strane, taj sadržaj, takva vrsta sadržaja do mene dolazila samo posredstvom ljudi koji se sprdeju s time, znaš. Da. Mislim, to su teme koje meni stvarno nisu bliske. Pa nisu ti bliske, tako je. Mislim, ja sam iz, recimo, ti sadržaji ni meni čak nisu bliski. Iako sam ja, ono, i cura, i volim, ovaj, i šminku, i sve to. Nisu ni meni ti sadržaji bliski, zato što ja ne mogu sa tom osobom da se poistovjetim, jer jednostavno smo totalno diametralno drugačije, ali ja sam onako nekako, mislim, ja sam upadala u te zamke, ono kao tog rekreativnog hejta i sprdanja sa takvim sadržajem, ali samo sam ukapirala, ono kao, brate, ima mjesto i za tebe i za mene na ovom internetu, kad ima i za one, ne znam, katastrofalne ljude na ovom internetu mjesta, ima i za tebe, ono, totalno si bezazlena sa tom šminkom i plus, sviđa mi se taj korektor, idem da ga kupim, ono kao, tako da, ovaj, ne bih ja diskreditovala ni to što oni rade, ovaj, ima tu dosta, ono, sadržaja koji jednostavno samo nije za nas, ne samo u modi, šminci ili ne znam šta, lifestyle-u, šta ima sad, guru, coach, ne znam ni ja, to jednostavno samo nije za mene. Ako mene NLP ne radi, ja ne mogu sada da kažem kao, e, to je sranje. To ništa ne valja. Ne. To je jednostavno, meni to ne radi. Evo te, aj, taj NLP, čoveče. Koliko godina slušamo o tom NLP-u? Jedno 20 godina slušamo o tom NLP-u. Bukvalno, ljudi, znam ljudi, ono, akademije NLP. Da. Ja i dalje nisam skapirao kako je to... Nije, iskreno. Bukvalno jedino samo, mi je bilo mislim... zabavno, izvin, jedino mi je bilo zabavno, gledao sam ovog, kako se zove, ovog iluzionistu, Derena Browna. On ima te strava, neke live show, taj live show i to kao, oni kao zapravo, kako se zovu ti, mentalist, jel se tako zovu? On je kao mađioničar, ali tipa ono,
pogađa ti misli, predviđa stvari, predviđa tvoje ponašanje, predviđa, znaš, ono, na masi od, ne znam, 1000 ljudi šta će da zamisle za sat vremena. Znaš, tako, ne znam. Ono, imate neke live nastupe koji su ono fascinantni i ono je dosta zabavan, ima neke dokumentarne serijale gde kao igra se sa psihologijom ljudi, znaš, kao da li mogu tebe da nateram da izvršiš ubistvo. Da, da, da. I onda imaš kao sad tipa ono dokumentarnu epizodu gde pokazuje kako se manipulacijom ljudske psihe dolazi dotle. Znaš, ali opet, i onda je on pominjao neke elemente NLP-a koji su meni bili zabavni u tom mađioničarskom kontekstu. To je otprilike gde se meni počinje, gde meni počinje završava se sve. Pa ja sam ono, mislim, meni je sad sadržaj na internetu onako generalno, bukvalno ja ne znam odakle to meni više ne izlazi, ono, bukvalno sa svih strana NLP, to i kako se zove kriptovaluta sa sličicama. NFT, kriptovaluta. Eto, te dvije skraćenice, znači, ja sam izluđala totalno. E, tamo sam teo da te pitam, ono, pošto kaže kriptovaluta sa sličicom. E, nemoj da me pitaš, ja sam slušala tvoju epizodu i ja ništa nisam skontala. I ne želim tim da se bavim, znači, vraćam se u butik kraj. Neću crtam ako mi je to. A znaš zašto je fascinantno? Zato što, kada smo pričali, kada si mi rekao da ti zapravo već koliko godina svaki dan crtaš, svaki dan objavljuješ. Pa evo 6 godina, ono, baš kontinuo svaki dan. Beeple je najpoznatiji NFT umetnik. Mm-hmm. I najuspešniji NFT umetnik. I zapravo NFT je probio u mainstream zahvaljujući njemu. On je taj. On je ono, ukoliko bi moralo da nađeš ono origins, jebi ga, origin priču, kako je NFT dospeo u mainstream. Dakle, ne kako je NFT nastao i šta, i ti protokoli i tako dalje, nego kako je NFT probio u mainstream da ono tvoja baba zna za NFT. Da. Razumeš, to je taj lik. Ne znaju njegovo ime, ali on je bio taj, jer on je svoj rad koji se zove 5000 Days prodao za 69 miliona. Da, čuo sam tu priču. To je probilo javnost. Da. Ali zapravo to je 5000 Days, to ti je 5000 dana. 5000 dana radova i on svaki dan objavljuje novo umetničko delo, kao novi, on svaki dan objavljuje, ja ga pratim na društvenim mrežama i on stvarno svaki dan objavljuje. I sve to free. Razumeš? I on, na primjer, nešto, ne znam koliko godina on unazad, lupetam sa 20 godina unazad, 17 godina unazad, tako nešto, a on je sebi svesno rekao, kao i ti, on je svesno rekao sebi, ja ću da objavim jedno umetničko delo svaki dan do kraja svog života. Pa to, ono... A do kraja svog života, on je rešio do kraja života i on to stvarno radi. Ne mora da bude nužno dobro. On je zaradio samo na tom jednom 69 miliona. Bio je, slušao sam ga u nekim podcastima, on je napravio, ne znam, ono, revenue stream, jel te, on je imao zaradu u jednoj godini, obrnuo preko 100 miliona na drugim stvarima. Da. On je čovjek radio ogromne kampanje, ono, ne znam, Diora, ovoga, onoga, radio za Nike, radio za gomilu velikih medijskih kompanija, tako da lik ima i uzima basnoslovne honorare. Da. Bez obzira na sve to, on svaki dan objavljuje novo umetničko, novi art piece, novi NFT. Koji je free. Koji je free. Svaki dan i rekao da će to raditi do kraja svog života, pritom to izgleda dobro. Ima to, ona, razumeš svega i svačega, da. Ali brate, neko ko ima tu vrstu produkcije. Da, da. I neko ko ima tu vrstu navike, veštine, kreativnosti, znanja, discipline, kao što ti imaš, koje je poput njegove i ti objavljuješ svaki dan. Radite verovatno u sličnim softverima neke stvari, otkud znam, nisam stručnjak, nemam pojma, ali ja kad posmatram to, ti već imaš sve što je neophodno za NFT-zaciju sopstvene umetnosti. Ok, idem. Da, već imaš sve, samo je potrebno da kao, znaš... Da zaradim pare. Ne samo da zaradiš pare. Ne, pazi. Pritom ti imaš i reputaciju, izgrađeno ime, izgrađen brand, imaš ogroman broj ljudi koji te prati. To znači da bi ti već mogla u startu, imaš ogromnu prednost, samo je to nova platforma gde možeš da sebi obezbediš nešto. E, možda probam. Ja neću kažem, ono, neću nikad, ne znam ni ja, jer sve što sam rekla neću nikad, sve sam uradila. Da. Možda probam sigurno. Možda probam sigurno. Da, da, da. Djeluje mi kao da će to probati nekad, ali... Da, ali? Moram da počnem, vjerujem u to. Zato što je meni to tako nekako, ono, nepostojeće, ono, ne znam. Jer meni tona ljudi o tome priča, tona ljudi me ispituje kad ćeš, kako ćeš, hoćeš li. Ja ono samo budem u fazonu, vidi, ovo je kao moj print i to je kao NFT, ali je ono kao
imaš ga, ono, kako tebe, kao, kupi to, recimo. Da. Tako da, ono, ja to radim i, i recimo, počnemo od toga i na tome se zadržimo. I, ovaj, za sad, ono, kao, to su moje kapaciteti i, kao što sam rekla, pružit ću se onoliko koliko mogu. Trenutno, NFT mi ne ulazi u tu zonu da ja mogu toliko da se pružim. Da. Tako da, ovaj, morat će malo da se očeka. Moj problem sa NFT-em i kao generalno sa svim tim stvarima napravljenim, jeste spekulativnost, znaš, ono, i sva tržišta koja podležu spekulativnosti na taj način, ovaj, podležu različitim manipulacijama i tako dalje, posebno sistemi kojima nije uveden red, a u NFT svetu ćemo se još načekati uvođenje reda tu. I, ovaj, pa to je moj najveći problem, jer recimo 99 dizajnu, ja njih dobro platim, ja njih platim 30%. Ali ja sam osigurana da će meni moj klijent sigurno da plati, da ću ja taj novac da imam na računu i da ću ja sa tim novcem da kupim sebi auto. Ne znam, auto, peđicu do auto. Ovaj, a peđica ti se zove auto? Da, auto mi se zove peđica i on je vrlo popularan, iako niko ne zna kako izgleda, zato što je to dio te privatnosti. Aha. Ali vrlo je popularan jer ja sam naučila da vozim prije 2 godine. Tako da pratio sam tu epopeju tvojeg učenja. Koja je bila, znači kao da, ne znam. Da, tako da je peđica do auto zbog toga postao popularan. I ovaj, tu je on sa nama. Ovaj, ovaj, pazi, sad još jedan, jeste došli avionom, okrećem se sve vreme na ovu stranu zato što si sa mužem ovde, da. Tako da on sedi ovde u gostima, nadam se da uživaš, hoćeš malo vode, vidim da si ostalo. Ne, slikaj ga zalo. Ovaj, mislim, imamo i rakija ako hoćeš, imamo alkohola tamo, znaš, može neko pivce i to, znaš, slobno. Postao je on straight edge. Sad je on straight edge, okej, okay, jebote, svi ste straight edge. Konaš, ja sam bio straight edge 12 godina, od rođenja do 6. razreda. To je taj pozor. Ovaj, s obzirom da je naš podcast postao kao negde regionalni fenomen, ovaj, ti si nam prva zapravo gošća, kao gošća baš koja je došla iz Crne Gore, znaš, kao, pošto mislim bio nam je, ne znam, Rambo, on je Crnogorac, ali on ipak živi i stvara ovde u Beogradu koliko godina unazad. Ovaj, radi on i leti, mislim, drži, ima on brod, barku dole, neku katamaran, šta li već ima, jedrilicu neku, drži, kurs jedrenja drži dole kako leta, bude dole 3 meseca svakog leta, znaš, sad ja znam. Ovaj, ali ti si nam baš prva to generacijski u tom kontekstu bliska i neko ko je baziran i stacioniran u Podgorici, ovaj, odnosno u Crnoj Gori. I baš smo se radovali što dolaziš, ovaj, ali sam hteo baš da te pitam, pošto si ti i živela ovde, pa si se ti zapravo ispisala iz Beograda i vratila u Crnu Goru. Da, prvo sam se ispisala iz Beograda, pa sam otišla u Novi Sad. Da. Koja je tu fora bila? To je fora bila što je tamo postojalo više sadržaja, a i više vremena. U Beogradu je postojalo tona sadržaja, ali nula vremena. Jer ja dok odem do Banjice sa Vračara i dok se vratim, ne da nemam vremena da odem na koncert, nego da crknem, ono, bukalo, samo da otpavam do sledećeg, ono, radnog dana i kraj. A gde si živjela i gde, a šta si radila? Na Vračara. Na Vračara. Pogodi, to pogodi. A šta je najveće, dok sam ovdje živjela, to na ljudima je ono kao govorio, a naravno Crnogorka, naravno da je otišla na Vračar, gdje je drugo. A zapravo je ono kao, ne znam šta to znači, ono kao nikad nisam čula nekog sa naglaskom šta god. Ja sam svoj naglasak, ono, nemam ono klasičan koji reže, zato što sam ga od fakulteta nekako izgubila. Sam završila elektrotehničku školu i onda sam baš rezala i psovala i onda sam kao to morala malo da uobličim jer mi se više nije sviđalo na fakultetu. I onda kad sam ovdje došla, ono kao nemam taj naglasak i onda su bili, a Crnogorka si, gdje si? Na Vračaru. Kao, pa naravno. I tako ja ono kao budem na Vračaru, ja ne primećujem zašto ono kao svi to govore i onda kao samo skontam, ne znam, kad sam sjela na kafu, ono kao da je vlasnik Crnogorac i tako to. Da. Ono kao, a, to je to. Svi Crnogorci su na Vračaru. Da, da, to je taj da. Ali ima dosta. Mada možda se samo tamo najviše primećuje, ne bih sad ja nužno... Ne bih ja sad generalizovao nužno. Problem sa Vračarom je u tome što je to najmanja beogradska opština, da, koja je istovremeno najgušće naseljena beogradska opština. Najveći broj stanovnika po kvadratnom kilometru ima Vračar. Da, zato sam i otišla. A nekako,
je dobro povezan sa svime, nije nužno... Meni je on prelijep. I bez obzira Vračar što je... Vračar historical. Da, Vračar na Foursquare-u. Meni je on prelijep, bez obzira što, mislim, možda bih ja i ostala u Beogradu da sam bila ono srećnija ono, u smislu sama sa sobom, sa svojim zdravstvenim stanjem i ne znam nija. Ono, se jednostavno tako ispovezivalo. Meni je Vračar predivan i Beograd, ono, ne znam, mirila sam se sa njim na polumaraton, ono, kao plakala sam što se mučim, ali sam se pomirila sa Beogradom, kao volim ga ipak, jer ja sam ovdje baš često i stvarno volim Beograd, ali sam bila u fazonu, ok, ja moram da idem ili kući ili u neko manje mjesto, jer meni je Beograd, ono, too much. Jednostavno, ne mogu, ono, bukvalno hvatala me neka panika od ljudi, ono, jednostavno, jer ja sam mislila da ću ja da budem u još nekom većem gradu i onda mi je ovo bio odličan test. Da. Jer ono, ne znam, sanjala sam o Njujorku i o ne znam ni ja čemu. I kad sam došla u Beograd, ja sam bila u fazonu, hoću kućicu na Žabljaku, ono kao hoću da me nema, ono, da bukvalno, ne znam, vidim mačku i to je to. Da. I onda sam bila u fazonu, ajde u Novi Sad, jer tamo mogu i da radim i da imam vremena da odem na koncert. I stvarno je bila tona sadržaja, ne znam, ono, uspjela sam da odem na svaki koncert koji je bio u Fabrici, recimo, i ili u Crnoj kući. Mm-hmm. Tako da to mi je bilo strava što mi je taj dio života bio ispunjen. Međutim, ono kao, kad sam u malom gradu i kad sam već tako fleksibilna sad jer nemam ono posao gdje sam zakucana ono za ovaj office, zašto se onda ne bi vratila kući, zato što ja ne prekidam ono da plačem što, ne znam, što se pozdravim sa bratom i majkom i ne vidim ih narednih, ne znam, pola godine. Da. Kao, idem kući, brate, ono kao... Pa da, koliko Novi Sad i Podgorica su otprilike slične veličine. Da. I kao, idem kući, more mi je blizu, to je to, putovaću ja, ono, vraćat ću se u Novi Sad, imam i to, ono, prijatelje i ovdje i tamo. I i kad sam se vratila kući, odakle sam pobjegla, ono, bila sam u fazonu kao nezadovoljni tinejdžer u Podgorici, kad sam se vratila sve je izgledalo mnogo drugačije, zato što sam ja malo porasla i ne znam, bila sam financijski sposobna da platim sebi koncert u Lisabonu, da se ne cimam, ono, hoće li 21 Pilots doći u Podgoricu, naravno da neće. I nisam više Podgoricu ono krivila za to što neće, nego sam uživala u tome što već ima u Podgorici i nekako se radovala i tim malim stvarima kao što su, što, recimo danas ja mogu tamo da kupim ploču, mogu da kupim, ne znam, postoji neki lip fanzin, jednostavno sam zadovoljna malim stvarima i napredovat će vremenom i uzdam se i u nove klince jer ne mogu sve ja, ono, otprilike. I ima tona sadržaja na koji ja jednostavno nisam ni htjela da obratim pažnju jer sam toliko bila fokusirana samo na svoje interesovanja. Jednostavno nisam htjela da istražujem ono što već ima tu da, oko mene. Da, to jeste s jedne strane, tu sad ono, ima nekoliko stvari. Prva stvar kao da adresiramo taj problem Beograda. Beograd je postao je veliki grad u tom, tom koncu. Postao je veliki grad prevashodno zbog te ekstremne centralizacije koja funkcioniš u Srbiji i onda šta god da želiš od svog života da stvoriš u velikoj meri mora da se desi u Beogradu. Nažalost, razvijaju se sada druge stvari, druga mesta, univerzitetski gradovi, poslovne mogućnosti, sada imaš te digitalne nomade od ono IT industrije, jel te programera ovoga onoga i gomila dizajna, arhitekture, sve se sad radi. Zahvaljujući digitalnim platformama, društvenim mrežama i dostupnosti svega toga, sad se to polako decentralizuje, ali i dalje postoji veliki problem u Srbiji u vezi s time. Ali bez obzira na to što Beograd kao grad raste, baš nešto strahovitom brzinom, ne raste mu pravilno infrastruktura. Tako da, za razliku od tog istog Njujorka, Beograd nema ni jednu infrastrukturnu stvar koja rešava probleme u Njujorku. I onda tebi je to, iako je sve jako daleko, mnogo se bolje krećeš, brže krećeš, jeftinije krećeš u tom kontekstu, stižeš gde treba, ovako, onako, i možeš da kreiraš svoju, ono, kao puzzle, jel te, možda kreiraš da. Svoju stvarnost kako želiš u tom istom Njujorku ili tim velikim Berlinu, da ne pričamo sad o Njujorku, znaš, na neki način, i postoji kulturni sadržaj koji čine ta mesta tako velikim, znaš,
kakav, nažalost, kod nas još uvijek ne postoji. I onda ti zapravo od svega što čini jednu metropolu imaš uglavnom gužve, probleme, haos i socioekonomski faktori čuveni, naš strahovito je skupo za standard života. Dakle, koliko ljudi zarađuju i koliko stvari koštaju u Beogradu, to je ogromna je disproporcija tu. Ovaj, i onda, znaš, vremenom što više boraviš ovde, sve više počneš da uviđaš te nedostatke, a sve manje toga šta je zapravo to što ti nudi. Mada mnogi ljudi se opet sad ne slažu sa mnom i kažu mi da ta moja slika Beograda takva da što sam ovde. Naš, ima i toga, naš, ima i toga, da. Mada evo, recimo, ja koja sam i živjela tu i sad sam se izmakla, meni je savršeno da dođem pre 5 dana. Da. Iskreno, ono, i da se vratim za nekih 3 mjeseca i opet na 5 dana, ali ne bih se vratila ovdje da živim, ne bih se vratila ni u jedan veći grad da živim, ono, nema to veze samo konkretno sa Beogradom, nego konkretno sa tim što, ne znam, svuda su ljudi, tone ih, Podgorica je već postala ono gužvancija. Recimo u 3 kad vidim ono na satu, samo ostanem na tom mjestu gdje jesam, bilo to da je stan ili kod moje mame ili ono u prodavnici, nebitno, u 3 neću da uđem u auto, ono kao, jer je špici, ne zanima me, ono kao neću provedem vrijeme u auto, ono moram nekako da ga iskoristim. Tako da već i Podgorica postala ono gužvanje, ali ne u ovoj mjeri. Da. Tako da jednostavno razmišljamo o tom žlavljaku i dalje. Da, svi razmišljamo o tome. Znaš, ja duboko verujem da je smisao života u tome da sedneš pored rijeke i da je posmetraš dok cijela ne isteče. Bukalo. Ali da, te gužve beogradske su. Beograd za mene postaje polako grad od jedne obaveze dnevno. Da. Dakle, izađem iz stana, odradim jednu obavezu, vratim se kući, gotov je dan sa obavezama. Da. Znači, na to-do listi mi je, što se tih stvari tiče, jedna obaveza dnevno. Da. Mogu da obavim gomilu nekih sitnih stvari koje su isključivo do mene, da li ću da odgovorim na mail, znaš, tako neke stvari. Ali da ja fizički izlazim iz stana i da odradim nešto važno negde, ne znam, nešto tipa administrativno. Ne, to mi ne pominje. Mislim i u Podgorici je to. Znaš, isto praksa. Mada u Podgorici je drugačije, zato što ti, ako ti kažu fali ti jedan papir, ti se provozaš, uzmeš papir i vratiš se. Tako da, ovdje ako mi fali jedan papir, idem kući, pa sutradan... I plačeš. Ne, sutradan idem zaštiti taj jedan papir, pa onda preko sutra idem da odnesem taj jedan papir. I onda papir. Ti opet fali jedan. Pa jeste, znaš, a ako sve to uradiš u istom danu, sve drugo možda precrtaš iz svog života. Tako je. Sve drugo možda predstaviš. Tako da je ono Podgorica zbog toga stvarno praktičnija, jer je daleko manje, iako ono ima i gužve i sve to. I isto tako kad ne znam, obratiš pažnju na lokalnu zajednicu i na lokalnu kulturu i slično, ima tu dosta sadržaja, samo kad si klinac, ono, željan nečega što si na Tumblru, na, ne znam, na MySpace-u, na, ne znam, nije, Last.fm-u vidio, onda željen si toga i Podgorica ti to ne pruža ti ni Beograd u toj mjeri. Da, ne pruža. Ali si u fazonu kao, ma bolje je tamo nego ovdje, ono kao, i opet pričaju moj jezik, ono, imam te neke drugare, bit će sve cool. Na kraju ne bude sve cool, jer tipa dođe mi ono za jedan cijeli, za jednu cijelu godinu dođe tipa med bol i kao to je to. Ono kao, da. Dobro, ali ono kao, očekila se više. Ali evo već. Da, posebno što otkako je Hrvatska ušla u Evropsku uniju i otkako su rešili tonuti nekih problema, koncertna aktivnost su se premestile sve tamo. I onda region ovde ceo rešavaju bendovi mahom tu, znaš. Osim ovih koji imaju dobro izgrađene odnose sa promoterima, pa onda dolaze ovde. Madball je jedan od tih koji će uvek doći u Beograd. Da. Zato što postoji tradicija dolaska u Beograd, je biga. Znaš, i postoji ekipa koja je za to zadužena. Ali s druge strane, znaš, to je nešto o čemu često razmišljam u posljednje vreme. Ljudi poput tebe, su važni za zajednice iz kojih dolaze. Jer da bi zajednica mogla da napreduje, ljudi poput tebe moraju da žive i stvaraju unutar te zajednice. I naravno da će se i izbor u kulturi proširiti onog trenutka kada ljudi poput tebe budu živjeli i stvarali tu, a ne na nekim drugim mestima. Ali je neophodno da u jednoj životnoj fazi otputuješ. Tako je. Apsolutno se slažem i to 1000%.
Jer ja kad sam na fakultetu imala sam sa jednom koleginicom sa fakulteta ovaj kao neki projektić, ono, bukvalno sve o našem trošku. Kao, sad ćemo mi da se bavimo ono kao gerila marketingom, da lipimo stikere po gradu, kao neke cool poruke i ne znam ja. Mi to sve izlijepile i onda smo posle 2 sata po najvećoj kiši mi to sve obišle, ono sve bilo pocijepano, mi ono skrhane. I ovaj, ja nikad nisam razumijevala ono zašto tolika zašto toliki odboj, zašto tolika ono, otpor svemu tome, ono kao to je bezazleni stiker na napuštenoj zgradi, zašto moraš da ga iscijepaš. I ovaj, i onda sam bila u fazonu, to nije moj problem, ono kao, okej, okay, nema veze. I došla sam ovdje, ali i ovdje je ista situacija, ono, i ovdje će neko da ti pocijepa stiker. Mislim, ja. Još je veći grad, naravno da hoće. Ovdje će li ti pocijepa stiker ili tamo gdje ga neće pocijepati, tvoji se neće vidjeti od milion drugih. Tako je, ili to, ili to. I ovaj... U klonjama i... posebno. Tako je, baš, ono, u pubovima i slično. Ovaj, kad sam se vratila, više nisam imala taj poriv kao, sad ću ja nešto promijenim u mom gradu, sad ću ja, ne znam, da napravim neku akciju, ono kao, ne znam, sad ću napraviti tonu izložbi ili nešto, nisam imala taj poriv. Ja sam bila u fazonu, ok, ja mogu da stvaram odakle god ja želim. I stvarno je tako. Jer ja, prije nego što sam došla kod tebe, ja sam već nacrtala jedan crtaž i ono kao, i završila čak i ono tonu mailova i to i došla ovdje. Sve se to jutro su radila. Tako je, sve se to jutro su radila. A šta ste jutro su radila? Spavala. Krkala. A još imam zapušen nos. E, sad možda što me iritira, nije korona, moram da kažem. Da. Sada, ako se zakašeš u javnosti, najebo si. Pa to, moram da kažem da sam se testirala odmah. Mada, počeo rad, sad više nemamo koronu. Da, to nije ni važno sad. Ste provalili to, bukvalno, znači, neverovatno. I sad, mislim da sad, vidio sam naslove danas da, tipa Nemačka i ne znam koliko zemalja, ukidaju sve mere. Pa to sam čula. Francuska, da Nemačka, pa da, sad će da ukidaju sve mere, ukidaju i ove... PCR, onda ove, kako se zovu, COVID propusnice. Propusnice, COVID propusnice, sve se sad ukida, znaš, to će da bude, sad kraj marta čini mi se tako nešto. E pa super, znači, neka sam ja pukla pare na test. Ja vezem, meni je bitno da nisam neodgovorna za druge, samo za sebe. To, jasno. Ovaj... Mene, nekako, da se vratim na ono. Jasno, da. Nekako, nemam taj poriv više da se ja nešto sad borim sa vetrenjačama. To je nešto živjelo u meni dok sam bila klinka. Sad sam više u fazonu, ok, ja sam svjesna da bukvalno mogu da radim sa mjeseca. Jer, evo, recimo, moja majka, ona žena radi u trafici, njoj je mnogo dosadna tamo, zato što on samo prodaje i to je to, ono kao, nema nekog sadržaja na njenom poslu. I ona provede tu dosta vremena. Ja nekad znam da odem sa laptopom i ja pričam sa njom i završavam svoje obaveze. Da. I tako sam ja imala viđanje sa svojom majkom i njoj se popunilo to vrijeme i to je to. Svi zadovoljni, svi srećni. Da. I ja sam vrlo svjesna kako moj posao sad funkcioniše, da mogu da ga radim, ono, bukvalno, ne znam, sklupčana tu u ćošku i nemam problem s tim. I onda sam ufazovala, okej. Okay. Ko bude zainteresovan u ovoj Crnoj Gori mojoj lijepoj, koju stvarno volim, ja ću da radim sa njim šta god da treba, ali ko ne bude, ono, neću prva da se cimam. Jer ranije sam se prva cimala i nisam naišla na neki ono cool odgovor, što je neđe i normalno, jer kad, ne znam, mislim, ja razumijem, to ću da kažem, nije možda normalno nego ga razumijem. Da. Jer uvijek si odbijen baš u svojoj zajednici. Baš ono, najmanje ljudi iz Podgorice i Crne Gore prati na kraju dana. Ali i ti koji me prate, ono, ja sa njima imam strava, ono, i odnos i kontakt. I moji klijenti iz Crne Gore su odlični. Recimo, evo sad radimo tu Bojanku. Adriana me, sa kojom radim 10 godina, ono, zvala da crtamo Bojanku i ona je, mislim, to je njena ideja i želja. Ja sam samo tu alat i ja sam joj rekla, ok, ja želim da učestvujem, ali ja sam tvoj alat, recimo šta da radim i to je to. Ti si operativac. Tako je, operativac, ono kao, mislim, nije to baš tako jer ona meni na kraju dana samo kaže, ono kao, znaš ti to bolje. Ali ono, jasno sam stavila granicu, ono kao, ja hoću ove stvari, ja baš uživam u tome što mi imamo crnogorsku Bojanku, strava, ono kao zajednica, ali
ja kad se budem istimala za to, to će biti nešto baš u šta ja vjerujem i što mi neće biti žao ono da, da se istimam i da ga neko istijepa i sve, ono bukvalno samo da ja budem zadovoljna sa tim. Da. Tako da ne sežem više za potvrdom zajednice i više nekako ne bih da radim na svoju štetu. Da, znaš, to ovo što si pomenula malo pre da si kao kreirala negde publiku ovde, sad, to smo pričali juče, jeste da u trenutku kada si ti pojavila na Twitteru, koji broj ljudi je koristio Twitter? Baš malo ljudi. U odnosu na ovo danas. Da, baš i onda kao sa svim drugim tehnologijama, generalno, sa svim drugim ono, aspektima tih nekih novih kulturnih matrica, ljudi koji se prvi pojavljuju na tim nekim platformama su ono što u marketingu vole da zovu early adopters, jel te, mm-hmm. oni koji rano prihvataju te alate. I ti ljudi su obično progresivni članovi društva nekog ili oni koji su duboko, da li u tehnološkom ili u kom god kontekstu, zavisi šta, o čemu pričamo. I onda to je već jedna niša, a onda ono što ti radiš je jedan kao aspekt te kulturne matrice koji je još više sužava nišu i to kod zahteva još nešto progresivniju publiku koja može to da razume. I onda je prirodno bilo da naravno si skreirala jedan vrlo uzak krug ljudi oko sebe. Ja se sjećam kada sam te ja prvi put primetio, kažem ti na društvenim mrežama, to je bilo kroz vrlo specifičan krug ljudi, bukvalno kao da si ono gađala, znaš, ono, ovi beogradski hipsteri, kao, znaš, i samo su oni šerovali, razumiješ, da, šalim se, ne baš tako. Ali naravno, ako ti je to bila core publika koja je prva početa da šeruje. Ali to mi tada nije bilo publika, to su bili drugari. Pa drugari, tako, pa tako je, da. Jer da. Kao, ja sa njima sve odružila, dopisivala i ne znam ni ja. I onda kao, prvo ću njih da nacrtam, naravno. I onda, samo si, kako su oni šerovali, tako je, i samo se to... Samo se razlilo, bukvalno. Da sam to uradila u Crnoj Gori, vjerojatno je tako bilo ili u Hrvatskoj. Ili u Hrvatskoj, bukvalno. Jer recimo sad mi se dešava ono da u posljednjih par godina imam ono to ono ljudi iz Hrvatske i ono nekad ono, znam da kažem, ne znam odakle me, ja znam zbog Nane Nadarević koja to šeruje, ali što da kažem, da desi se da ne znam, da se promijene ti centri, a da ja apsolutno nemam nikakvu svjesnu kontrolu nad tim. Da. Jer ne ganjam ni publiku, ni novac, ni ništa, nego šta se desi. Ali je zanimljivo, u trenutku kad si počela da radiš te digitalne dnevnike, uh-huh. Leksikone, ja bih to nazvao možda naš leksikonima, to je zapravo, ja mislim, baš eksplodiralo. Jest, jer to su bile stvari koje sam vidio kod najrandom ljudi. To i horoskop. Znaš šta je bilo? Pa ne pratim ni ja. Meni je to bilo prezabavno zato što je meni to mnogo mi je smiješno, ono kao kako se podudara jarac i riba, kao oni su super zajedno zato što to, ali nisu zbog toga i toga, ono kao, i nemoj slučajno ono, kao sa njim da budeš zato što je on taj horoskopski znak i ti budeš u zonu. Ok, ono kao osoba je porazgovarat ćemo, kao šta me briga koji je horoskopski znak. I uglavnom, meni je to bilo sve tako zabavno i kao budem u fazonu, aj pravimo te template, jer zabavno mi je kao da vidim koliko sam ja moj znak, ono, jer znam ono, sticajem okolnosti i tog mainstreama i svega toga koji sam znak i koji sam podznak i mjesec i ne znam ni ja šta sve ima. I, i ja sam viđala to na engleskom. I kao, isto stvar kao sa tweetovima, kao, niko neće napraviti ono kao za nas. Yeah. I onda sam se ja malo i posprdala. Yeah. Jer sam ja bukvalno tu neke stvari napisala ono kao kako sam ja mislila da treba. Izmislila. Koja apsolutno nemam veze sa tim. I onda sam to ono backlasha dobila kao za ono, brate, šta je ovo, nije tačno, kao ovo uopšte nije love, ono kao, ja sam ispala djevica, a ja sam vaga, i bukvalno ono, bilo je ljudi koji su baš ljuti, da, što je meni, ono, na kraju dana bilo kao prezabavno, jer ja sam se stvarno samo zabavljala, jer, ono, mislim, kreće korona, i ja ono, osuđena sam na moj tablet i Netflix i Procreate i to je to. I onda ja nisam stvarala samo za postove, nego i za storije. I između ostalog su bili to ti templeti. A koliko je tvoj ljubimac sličan kao ti? Pa onda ti tu nešto popuniš. Borazo, a tu gađaš ono Znači, ali znaš što je najjače? U centar ovako. Što je najjače? Ja to ispopunjavam i to je meni strava conversation starter sa nekim drugim, ono, iz, recimo, ne znam, sa...
simpatijom, sa, bukvalno, kapiraš, ono, sa, ne znam, nekim drugarima i slično. To je meni strava, ono, bilo za mene. Ja sam to samo puštala blank nakon što ga ja popunim, ono, kao, ja sam kao se zabavila, onda, kao, daš template, evo vam template. I ljudi uzimaju, i masovno uzimali. I to, bukvalno se dešavalo, da ja ovako gledam i da napreduje, ono, ta brojka za po hiljadu, ono, iz minuta u minutu, ono, kao, šta se dešava, znači, što mi niste rekli da je horoskop ovako dobar, ono, kao, uradila bi ga prije 10 godina. To da je ovako popularno. Da, da, ovako. Znači, sam ja to počeo primećujem, nisam primetio baš taj horoskop, nego stavila si neki template gdje je bilo muzika koju slušam, filmove koje to, gledam. E, to, a to mi je još, kapiram, meni je to prezanimljivo. Recimo, a to je zdravo, to je kao neki, kao, to je kao neki leksikon digitalni. Tako je. Ono. I plus, ja to baš gotivim zato što sam ono nostalgic, zašto da ne. I, ovaj, i plus, i sama ono, imam tonu sveski i vezano i za to i non stop nešto pišem, crtam bojem, nebitno, nevezano konkretno ono za ilustraciju, nego tipa ja i dan danas bojam ono kakvog sam raspoloženja svaki dan, pa onda kad se završi kao imam neku color paletu, da, ja budem presrećna kao kako je to fino, iako je tipa bilo to one dana kad sam bila i neraspoložena i sve to, nego meni kao strava što sam ja to završila. I čak sam i te template ljudima davala, ali se na kraju dana kad sam sve to ono šerovala, to one ljudi dođe i kaže kao, što ti ovo ne prodaješ? Okej, imaš ga besplatno. Isprintaj ga i ono kao zalipi ga u svoje svesko i bojaj. Ne, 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 prodaj mi ga, ono, bukvalno kao, jeste, daj mi, da, ono, daj, daj, napravi imaš, ga. Imaš s jedne strane ljudi koji cene rad i žele da kupe i da imaju. I to mi je ono fascinantno bilo. A s druge strane, kada kažeš eto isprintaj ti pa to radi, to je sad već jedan, dva, tri koraka koje moraju da urade, a ljudi neće da naprave ta tri koraka. Naravno. Ljudi hoće bre da daju pare i da imaju sve korake gotove. Tako, a imaš i one što najviše cijenim, jer ja njima kažem ono kao, ako nemate printer, još bolje, precrtajte ovo, ono, bukvalno još malo imate ono nekog kreativnog rada. Čak i ako ne znaš da crtaš, znaš da nacrtaš 30 balona i da ih obojaš ono po raspoloženjima, ono, za taj mjesec. I dešavalo se to na ljudi da to precrta. I ja sam najsrećnija bila sa njima zapravo, jer meni ono kao bilo, e, strava, još oni to šeruju nešto sa mnom. To mi je baš bilo super. Ja sam primetio koliko je to popularno onog trenutka kada si stavila taj kao neki leksikon i onda da li su tu valjda bili podcasti koje slušaš ili nešto i onda su počeli mene tako masovno da taguju ljudi, da popunjavaju i da stavljaju na podcast. I meni samo stiže i vidim koju jebote vidi, ali, na, ali tačno vidim da nije samo jedan template koji si ti stavila, nego ljudi to skinu pa kropuju, da, pa to mi izlaze, budu ovolika slova, pa ovolicka slova, pa ovako isečeno, pa onako isečeno, pa neko stavi svoj neki potpis, pa neko stavi treći. Pa to tek, ono, bukvalno bilo ih je milion. A kako se braniš od tog, od te kao zaštite, kako se braniš tu zaštite intelektualne svojine i te stvari, je ti se dešavalo da te pokradu, siguran sam da jeste, mislim, nije, znaš to, siguran sam da jeste, da ti ukradu ideju, da su po znacima navode inspirisani tvojom idejom i da ono rip-offuju za, ne znam, agencijske različite firme i to. Naravno. Jednom sam se posvađala sa jednom takvom agencijom i nešto sad mi je na crnoj listi i kad god mi pošalje neki mail za saradnju, samo ne odgovorim i to je okej. Okay. To se dešavalo, to se, ono, bukvalno kao u fazonu, ali ta fora, mislim, fora, postoje i prije tebe, ono, kao, ok, jel vaš kao ono brainstorming, kakav je to proces, jel to ono kao sjediti kao koje sve fore postoje, ono kao ćemo li da idemo kod ove ili kod one ili kod Galeba ili kod, bukvalno ono kao odakle ćemo da uzmemo foru. Da. To je meni više zabrinjavajuće, jednom sam tako ono kao isprepirala online sa jednom agencijom i bio je baš velik brand, što to mi je najviše zasmetalo. Čak je ta reklama išla i na televiziju i ono, baš bez veze, ali dobro. I ono, preko toga prešla vrlo lagano. Ono što je mene najviše iritiralo je što ljudi uzmu i isprintaju na majicu ili na magnet i tako nešto. Sa tim, ja imam strašan problem sa tim, što ja tu osobu odmah mi opišem i zamolim da to obriše i onda oni mene objasni kako oni to nisu dobili od mene, nisu to uzeli od mene nego od neke treće osobe, oni nisu uopšte znali, oni se meni izvine i meni njih bude žao. I onda ja ono potpuno budem po zonu, ja pa onda je on isto htio da zaradi, ono kao, ali
I ne znam, i negdje mi je neka drugarica koja je ono pravnik rekla kao, ma ja ću tebi ono da ti odvalim šamarčin, ono kao kako da zaradi, tako što uđe na internet i ukuca kao papi i izađe mu kao neko kuće i kao stavi tu ilustraciju na majicu i napiše nešto i kao prodaje tu majicu, ono kao to nije u redu. Da. Jednostavno nije vezano ono ni konkretno za tebe, nego ono jednostavno nije u redu. I onda sam ono kao, ajde, dobro. Ali milion puta mi se to desi da se direktno obratim osobi koja je, ne znam, uzela ili post ili to ilustraciju isprintala na nešto. Dizajn neki, da. To. Neću, nikad nisam nešto postegla za nekim pravnim. Za pravnim, da. Legalnim. Za pravnim nekim akcijama zato što nije ništa bilo do te mjere ozbiljno. Bilo je skoro da je neka škola umjetnička zakačila moju sliku i kao ispalo je ono kao da sam ja išla u tu školu. I ja sam njih molila da to oni obrišu i oni su se baš ono svađali sa mnom. Da, bukvalno napisali smo kao, a koje je vaše cijenjeno ime? Pošto sam rekla kao, koristite moje ime i moju sliku i ona kao, molim vas, nemojte. Koje je vaše cijenjeno ime? Ja sam bila kao, pa dobro, brate, ono kao, zombijana, ono kao, molim vas, samo obrišite. I ono tipa, nisu htjeli da obrišu dok im nije prošao onaj boost na fejsu. Da, tipo krknuli su tu kampanja. 100 evra, da, zato što je to izašlo svim mogućim ljudima u Beogradu. I svi su bili u fazonu kao, jel preporučuješ? Kao, šta da preporučujem? Ono, mislim, oni možda nisu imali tu namjeru, ali je miscommunication bio. Što je fora na kraju dana? Nije važno da li imaju ili nemaju namjeru u tom kontekstu, nego činjenica da ljudi uopšte, dve stvari su to važne. Činjenica da ljudi uopšte razmišljaju na taj način. Da. Znaš, recimo, znaš koliko ljudi se meni javlja sa idejom žele da rade podcast. Ja sam u strava radi podcast, a onda kada razgovaram s njima, kad shvatim da bi oni da imaju muzički podcast, znaš, oni bi da prave playliste, oni bi muziku, ja sam uvijek fudom, znači, bukvalno 70% ljudi koji bi da rade podcast stavljali bi muziku u podcast. I ono što ne kapiraju jeste da apsolutno im ni u jednom jedinom trenutku na pamet ne pada da tu postoje nekakva autorska prava koja moraš da ispoštuješ. M to, M podcast nije taj format. Ima veze da li jeste ili nije. Ima puno dobrih muzičkih podcasta. Tako je, ali, možeš ali, da, ga ono, da ga slomiš i da ga ono sebi prilagodiš. Ali možeš podcast je razgovor. Da, nema veze, može da bude muzički podcast. Ima sjajnih muzičkih podcasta, ali svi ti sjajni muzički podcasti daju debeo novac, razumeš, za te stvari. Znaš, kao, ili to funkcioniše na nekom nivou. Da. Znaš, na nekom nivou to mora da funkcioniše. To je jedna stvar. I kao da uopšte ne percipiraju da je to, kao da stavit ću 30 sekundi pesma. Vrate, stavi 3 takta, imaš problem. Bukvalno. Znaš, kao, znači, neko je to kreirao. Moraš da imaš poštovanje prema pa tome. Pa evo, recimo, mislim i prema mainstream sadržaju, ono, kao, mislim, prema cjelokupnom ono sadržaju koji je sada na internetu. Ja kad objavim da gledam neku seriju ili tako nešto, svi mi traže link. Da. Brate, na Netflixu, ja Netflix plaćam. Ono, da. Plaćam i HBO, plaćam i Spotify i plaćam sve te servise zato što... Koliko ih plaćaš? Hihi. Ne, ali kažem ti, ono, neću da nešto preskočim i da mislim... Da. Sad, zato što sam lijena, ali kad sam bila klinka, to je bilo drugačije. Recimo, postojalo je to pitanje isto i za mene kad sam krenula da radim one reelseve sa domaćom muzikom, tako što ja napravim ono kao misheard lyrics moment, gdje ja tipa, ne znam, skoro sam animirala, recimo, Viki Miljković, ono mahinalnu pjesma, gdje ona pjeva o nečemu tamo, totalno, kako ona mahinalno okrene njegov broj u sred noći, a ja sam to ilustrovala kako ona mahinalno pravi palačinku i ono pojede i to je to. I totalno, ono, mislim, ljudi svi znaju tu pjesmu i ono kao to, pjesma je o tome i onda kad vidite to palačinka, njima to bude zabavno i ja sam se zabavila, okej. I bilo je to pitanje konkretno od kolege kao u fazonu, čekaj, hoćeš imati problem sa autorskim pravima. Ja sam se baš ozbiljno zapitala, kao, čekaj, ja sam uzela njenu pjesmu. A čekaj, se čuje pjesma? Da. A, čuje se, da. Da, kad, mislim, ja i sad crtam, ono, kao misheard lyrics i sve to, ali kad ih nacrtam, ono, to je više fan art. Ali i ovo je fan art, pogotovo zato što meni Instagram ponudi tu pjesmu u Reelsu. Ja iz Reelsa uzmem, ono, iz tog spiska. Niti koristim komercijalno, niti što, znači, to je bukvalno fan art. Da. I u momentu kad bi ja napravila, ne znam, neki podcast, kolega, daći ćeš u Crnogoru na podcast. Hoće. Uglavnom... Bio sam na jednom u Sutomoru.
E pa to je, ta sam ja bila u Beogradu i kao jel moguće da ovaj čovjek u Sutomoru htjela sam da ti se javio, kao jel moguće ovaj čovjek u Sutomoru, kao šta si on u Sutomoru. E, i to zimi. I to sam zabao neku kišu, čoveče, da. Danima je padao. Pa tad smo bre, pa tad smo ostali zaglavljeni na podgrčkom aerodromu. Da, to je zbog te kiše. Da. Da, ne zbog kiše, pa sneg je pao. A sneg, da. Kiša je bila dole. Ja, jeste, mi smo se vraćali po tom snegu. A ovdje je bio sneg i aerodrom nije radio. Da, da, stravično. Uglavnom, hoću to da kažem, ja kad bih napravila neki korak da ja tu muziku iskoristim za neku, za neki ad ili plaćeni post ili nešto, to baš ne bih smjela i vrlo sam svjesna toga. I onda kad mi klijent dođe i kaže kao, e, mi sad hoćemo reels, ono, jer to vidimo da radiš, vidimo da je to popularno i to, ok, ali ja nemam rješenje za muziku, nisam osoba koja snima sebe i nešto priča i to vrlo rijetko radim i ono kao, ne znam, napravite mi vi neko rješenje, ono kao, da. Kako vi mislite da ja mogu taj reel da napravim. I dešavalo se ono da napravim reel bez muzike i stvarno bude zabavan zato što je to u suštini gif, onda. Da. I tako da može to da se manipuliše i da se prilagodi. Animacija? Pa animaciju sad to radim, ali ja sam se tek sad zainteresala za tu animaciju koja je jako... presmišna, ali svaki mogući pokret crtam i onda mi je sad to zabavno jer na fakultetu je to bio, ne znam, Adobov program, ono, i mnogo je bilo ozbiljno, preopširno i jednostavno smaralo mi se nije te. Dalo. Da, nije mi se dalo toliko vremena potrošim jer smatram postoje ljudi koji su animatori, koji su brutalni i pritom ilustratori i kidaju, strava, super. Ja sam, brate, ono, ilustrator koji potroši na svoju ilustraciju maksimum sat vremena i ako mogu da je animiran za još sat vremena, strava, ono, napravit ću neki pokret rukom da bude smješnije i ono, zabavnije, ono, fizički, to je to. Toliko od mene, kraj. Da, pa zašto pitam? Zato što baš razmišljam, neki od najboljih ilustratora slash animatora koje znam se, ja su Crnogorci. Jel da? Pa da, Lynch, da. Lynch je, Lynch, pa onda Noise. Da, Noise. Noise iz Husija, on da. Isto, pa onda ti. Znaš, to je sad već ono... Ja sam ozbiljan animator. Pa do, ne animator, ali kao ilustratorka si, znaš. Da. Ilustratorka si, pa pitan zato što vidim da to postaje posebno sa NFT-izacijom svega. To postaje, vidim da postaje trend, ok, dobro, Lynch te stvari radi već dugo, znaš, da, i Noise isto radi sa te stvari dugo, ali vidim da, postaje, da nastaje taj trend da ljudi koji ilustruju i animiraju. Da. Savladavaju to i kao nude cijel jedan paket ono usluga različitih. Pazi, to su tako nekako srodne oblasti da tipa meni se dešava, to jest ne dešava mi se sad znam šta radim i znam šta mogu i šta ne mogu i čemu hoću da se posvetim i čemu neću i kraj. Da. I znam u čemu sam dobro, ono, svjesna sam sebe i svojih mogućnosti. Kad sam bila mlađa, ja sam znala da kažem kao, ej, jel umiješ ti da prelamaš časopis? Umijem. Onda odem na YouTube i mene nauči neki Pakistanac. I nisam imala nikakav problem s tim. Da. I prelamala sam tipa Lepotu i zdravlje za Sloveniju. I ono kao, bukvalno. I super mi je bilo. A Slovenci dobro plaćaju, kao, znaš. A ne, ono, super mi je bilo, kapiraš? Ja imam sad tu vještinu. Ja sad sam... pa prelamala svoj wedding book, shvataš, ono, jer znam kako to funkcioniše, kako će to da izgleda u printu. Čekaj, i slično. Ja dobro prelomila. Jeste, ne smije ni da kaže ako nije. Ne pita se. Nije on dizajner. Da. U svakom slučaju, znala sam milion puta da kažem da nešto radim, a da apsolutno nisam imala ono ideju kako se to radi. Ali to je i ljepota tog posla da je nešto toliko srodno da ti taj InDesign je Photoshopu ono vrlo, vrlo sličan i onda sam ja taj program prešla bukvalno za dan. I već sam znala, ono, mislim, trebalo mi vremena da se uhodam i sve i sa tim prečicama i slično, ali tako se napreduje jer ja danas, ono, ne znam, ako ja to izbjegavam da radim, jer smatram da postoje ljudi koji to rade, ali recimo za svoj gušt, ono, što će meni neko drugi da pravi wedding book kad sam ja dizajner, jel? Ono, ja ću da ga napravim po svom nekom ukusu. Ja sam baš u tome uživala i još sam znala to da uradim. I to je zapravo i point. Ne moraš ti nužno od toga da zarađuješ, nego strava je da znaš. Znaš što te pitam, zato što znaš, zbog estetike koju imaš i zbog načina na koji radiš i zašto mi to sve baš strava,
fazon sam, koliko bi bilo gotivno, ovaj, recimo video sam, bio sam na premijeri, na premijeri dečijeg filma koji je ono za neki predadolescenski period, ono za decu od ne znam 11, 12, 13 godina, ovaj, koji je rađen, scenario i produkcija cela rađena po, po knjizi Jasminke Petrović koja pravi te knjige za decu koje su sjajne. Ovaj, toplih preporučujem svima i moja čerka obožava te knjige. Ovaj, i kao gledajući taj film, ok, da, nisam ja ciljna grupa za to i svašta tu nešto, ono, nema veze nikakve sa mnom, ali mi je bilo strahovito zabavno jer kao, čovječe, baš dugo nisam video da se kod nas pravi ono film za decu. Da. Kao, znaš, da imaš ono da je potpunosti naša produkcija, naš scenario, naša priča, da je sve, nije nikakva adaptacija, sve je originalno, da se radi kao specijalni efekti, animacije i svašta nešto, da se baš onako pravi jedan bajkoviti svet nekog pred tinejdžera ko se prolazi prvo zaljubljivanje, prvi poljubac. Da, da, da. Znaš, tako neke stvari kao gledaš i koji, baš je ono, znaš, sadržaj koji je neophodan, baš neophodan i divan. Ovaj, i polako dizajneri, vidim ilustracije od Slavimira i nadalje, vidim prave dečije knjige i, i sad sa originalnim svojim pričama i negde se kao kreira to tržište, polako se otvaramo ka tome i ti shvatiš da je to tržište neophodno bilo da postoji onda kad neko počne to da radi. Ne možeš, ne, nije nešto nužno što ja prepoznajem sam od sebe, znači, nego mora da se javi neka potreba na osnovu kojih prepoznali da neko uradi da prepoznaju, jebote, vidi stvarno ovo je sjajno. I prepoznajem sad da se dešava polako ta neka tranzicija, da se pojavljaju neki pojedinci i da bi bilo strava kada bi postao, ne znam, neki animirani film, crtani i nešto, kada bi postojale tako neke stvari koje bi ti recimo radila, to bi bilo do jaja. Znaš, se udružiš ne znam, s nekim scenaristima, s nekim animatorima pa da napravite neki, ne znam, naš, baš tinejdžerski recimo, taj ono, sa, te, sa tom zombi pričom, sa tom da. Alternativnom pričom, sa tom ono, hardcore punk pričom, sa ono, znaš, puno puno toga ima, ovaj, što mislim da bi ono, o, u ovom konkretnom slučaju, ne znam sad, nije važno, ono, od poznih tinejdžera pa ovamo rane 20. i to nešto što bi se konzumiralo ludački da kreiramo svoj. Kao što kad smo mi bili klinci, ne znam, ono, hrvatski Baltazar je bio... Da. Jebote, znaš, to je bio wow, čoveče, to smo ono, ludili smo za time. Znaš, bilo je puno tog nekog sadrža kog sad više nema. Tako je. Znaš, i onda bi bilo strava da postoji, onda sam razmišljao kao, jel, pravi što sad možemo dođemo na temu izdavaštva, znaš, kao knjiga i tih stvari, pa kao, kako izgleda, znaš, ok, sad van animacija, ali ta tranzicija, ono, kao sad, znaš, pre 10 godina si crtala tweetove, a šta sad sve radiš tu? Pa ja sad radim svašta, ali i dalje za, za knjigu ili, ili, recimo, animirani film i slično, ja smatram da još uvijek nisam spremna, mm-hmm. ono, u smislu, recimo, da bih ja napravila knjigu za djecu, kao što si mi ti rekao da bi bilo strava. Pa to bi bilo strava, ja bih baš volio da vidim knjigu za, za djecu. Da. Ja bih morala postane roditelj. Jer ja sve što, što ja ovaj radim je, bukvalno krećem od sebe i, i uvijek mogu da kažem, ok, ovo nije istina za tebe, ali ovo je istina za mene, ovo se meni stvarno desilo. Znači, sutra, ono, ne znam, ako budem imala dijete, ja ću moći da kažem, ok, ovo se ne dešava tvojom djetetu, ono, ovo, tvoje dijete ne vrišti ovako ili nije mirno ovako. Ok, razumijem, ali to, to je moje dijete i ono, ja sam samo zabilježila nešto što sam ja iskusila. Mm. Tako da, da bih imala... to mislim da bi to jest da bih mogla knjigu da napravim, mislim da bih morala da imam to iskustvo. A dobro, to je za decu. Tako je, ali a za ove starije? Za ove starije. Ja ne znam kako da pričam sa njima. Evo, vidiš. Da. Taj ima moment zato što ja ne znam kako bih ja iskomunicirala sa njima jer imam ih i u ono u u familiji ih imam, ono, koji su tinejdžeri sad i, ne znam, oni, ono, bukvalno dođu i kao, oni mene posmatraju kao zombijan, u familiji su mi kao, hoćeš da mi zapratiš na TikTok, ono, kao pod stresom je, kao, hoću, evo, ono, mislim, evo ne polo, znam, bukvalno tetka sam ti, kao, ono, mislim, o čemu pričam, kao, jao, strava, ono, kao, pa se posvađaju između sebe, kao, mene zapratilo, tebe nije, nije na ovaj privatnom profilu to što se pričam. I ovaj... Uglavnom, ja ne znam kako da komuniciram sa njima jer to su baš osjetljive teme i totalno je drugačija, ono, totalno je drugačiji svijet u kome oni odrastaju nego u kom sam ja odrastala. Da. U smislu, ja sad mogu već da vidim, ne znam, da, da klinci imaju problem sa aknama, koji će potencijalno da bude ovaj moj problem ako se ne saniraju na vrijeme.
Ali kako ti da kažeš onom klincu kao, e vidi, moraš prestaneš da, da piješ mlijeko, pa moraš i ne znam, da ideš kod doktora, pa ovo, pa ono, pa da se cimaš, pa da budeš strpljivi, ne znam i to, ono, kao, neću te slušati, ko si ti osoba, ono, otprilike. Ali ako napraviš lika... Instant. Da, ako napravi lika koji to ima, okej, okay, razumijem, ali... Koji ima njihove godine... Da, ali ako ga animiram, ovako ja kako ga ja animiram, neće to biti zabavno. Da, ali znaš šta, ali ne moraš nužno ti da animiraš, znači tvoje, recimo da napraviš tu estetiku, da kreira, znači recimo neko može da kreira priču, da. Neko će da animira to što ti ilustruješ, znači to može bude, to treba bude tim ljudi. Da, da, neko da, bude pa nekoliko, da svako da. Ima, na, i onda krene tu neki projekat. Pa naš, napišete neki projekat za to, to pa možete dobijeti neka sredstva. Da, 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 naravno. To su stvari o kojima se da razmišljati, ono, jer, jer, mislim, imaju baš velikog potencijala i ono, mislim, ja sam... Mislim, meni je žao da ti to ne iskoristiš zato što ti imaš veliki potencijal, pre svega i imaš radnu etiku i naviku i kreiranu... Hoću sigurno i, naš... nekom momentu, da. Ali ja sam više ono u fazonu da mu dođe vrijeme, jer... A neke stvari mi se mora pojuriš. To je istina, daš. Ali isto tako, ono kao jureći, ono prestaću da uživam. I ma gde ćeš, presim, možda, ćeš možda ćeš baš više početi da uživaš. Ma neću, ma kako kad ne budem imala vremena. Pa ja da, sad to toliko budu... stvari radim da bukvalno ono, nema šanse da uzmem još nešto ono novo, a ja baš želim ono projekat koji sam samo ja. A zamisli kako bi ovo bilo dobro, jer tu bi recimo bila i ta ja, muzika. Ja čovječe, znači NFT pa sad ovo, šta radim? Da, nagovaram te, čuviš da ti nagovaram? Vidim, vidim. Pokušavam te motivišem, jer, znaš, još, i onda se to ubaci ta muzika, znaš, jer i ti si odrastala uz tu muziku i tu estetiku, znaš, kad si ti bila emo, znaš. Nemoj da mi pominješ. Neko je morao da kreira sav taj sadržaj. Pa, to je najjače, da kreirali smo ga mi. Ono, kreirali smo ga mi u našoj emo zajednici. Imala sam forum, bre, ja sam kreirala to. Kako se zvala zajednica? Emo Corner. Emo da, Corner. Pozdrav za sve sa Emo Corner. Koliko vas je bilo? E, pa bilo nas je stotinjak čak. Mm. Da, znači, sve stvari koje smo tamo pisali su bezbjedno obrisane, jer stvarno, stvarno je bilo problematično. S kojim dakle, bendovima si odrastala? Ja sam zapravo odrasla sa pop-punkom. Nisam odrasla... A, onim melodičnim. Da, tako je, da, znači, da, da. Samo ta Britney Spears, ali punkerka. Da, da, Britney tako Spears. Da je to all time low. Tu si, to si u Novom Sadu onda imala puno prijatelja, vjerojatno. Jesam, ali isto tako u tom periodu od mog odrastanja sam tada više bila okrenuta HC-u. Mm-hmm. Tako da ja sam imala razne neke, recimo kad sam postala zombijana ja sam slušala samo Psycho Billy. Ali nije mi se, nisam doživljavala kao to da ja sad promijenim cijelu ličnost zbog toga ili način oblačenja. Ja sam non stop bila ista, samo sam eksperimentisala sa muzikom da bi došla sad do ovog momenta kad ja slušam sve to. Si bila ovdje na bendu da slušaš ovdje Čikine Bombone i te bende? E, nisam nažalost, ali znam. Vrlo a, oni sviraju Psycho Billy. Da, ono, da, da, da. I to, cijeli taj vibe i trip, ono, to mi je baš strava bilo. Ali upravo, živjela sam u Beograd, nisam imala vremena za da. To. A ovaj, šta, sa čime si počela od pop-punka? Sa All Time Low. Oni su počeli, bukvalno sam počela prve stvari njihove i ono, ja ih dan danas slušam, ono, bukvalno su samo fazonu, e, moji drugari, ono kao, slušam vas 15 godina, ono kao, imate tonu smeća, ali ono, baš bude loših albuma, ali kao, baš ih volim. I imala sam i taj moment, ono, ne znam, otišla sam u Lisabon zbog 21 Pilotsa, jer sam obožavala album Blurry Face i oni su novi album izbacili, a odem da vidim taj koncert, to je inače posljednji koncert u Evropi, ono kao ko zna kad će opet, la la, i pojurim ja to da vidim i razočaram se maksimalno zato što to je, ja kad sam ih slušala, oni su samo njih dvojica, bukvalno na bini, sve se tu desi i to je to, a kad sam došla tamo, to je bila nekakva arenetina, ne arena, nego arenetina. I on je bio čas tamo, pa ovamo, pa ovamo, pa bukvalno presvukao se 15 puta i ono kao u fazonu što se desilo, da. Ali onda sam sebi objasnila kao, brate, on živi od toga što radi, ono kao, budi srećan za njega i kao, to je to, slušaj ga tamo na Spotify, uživaj. Ono da. Kao, mislim, to da. Si mogla raditi sa 15 da, da, da. Godina, nema sad više toga. Tako da,
to, Enter Shikari, ne znam, ja, da, kako sam njih, znači njih sam u oslu slušala. To nije slušala. Baš pop-punk. Nije, nije. To je progresiv nek. Tako je, a njih sam u oslu slušala bukvalno sa 15 ljudi i ono, to mi je omiljeni koncert u životu. Ja, ovaj, znaš ako, ja sam imao taj efekt recimo sa bendom, malo manje poznatim bendom u to vreme, kasnije su bili malo više poznati, ali opet je to jako uska niša, koji su zvali Your Demise. Your Demise kada su izbacili prvi album, Anger is a Gift, čini mi se da si zvao, to je bre bio ozbiljan hardkor. To je bio ozbiljan hardkor. I toliko se baziralo na tom frontmenu koji je bio jedan od onih sve mu veruješ. Da. I mu je malo taj bes, ono Zack de la Rocha, Rage Against the Machine, tu vrstu deliverija u besu je imao. Da. Jebote, ja sam bio fazon, ovo je najbolji hardkor album koji se pojavio ne znam koliko godina. I dan danas mislim da jeste. Ovaj... I kupimo karte za Imperial Never Say Die Tour, gde su bili u to vreme, ne znam, Parkway Drive i Muir i ti neki breakdown metalcore bendovi, ono, smeće od muzike, ali i do jaja u isto vreme. To je tako zabavno. Ba, znaš kako, zašto je generički muzički pravac. Imam da, da u početku ti bude strava, ali posle petog benda si u fazonu sve zvuči isto. Naravno, da. Ali tad smo se ložili strašno. I kao idemo u Beč na koncert, a oni, a kupiš karte naravno mnogo ranije, jer to se naravno rasproda. Evropska turneja, kad dolaze ti bendovi, to se rasproda odmah. Dobro, i Your Demise su Britanci, ali bez obzira, ovi su iz Australije, jebi ga, znaš i to. I ovaj... I kupim kartu za event, išlo je ne znam koliko nas. U međuvremenu Your Demise izbace tog pevača, dovedu novog pevača, izbace novi album, ovaj, i ceo je ono, onaj talas koji je krenuo posle sa clean vokalima te muzike, koji je meni bio užasan. I dolazim na koncert i slušam bend gde sam očekivao da bude ono otpava, da maltar sa zidova, a ono likić sa underkatom i šiškama do brade, ono samo i zanosi ovako preko glave i pevuši neke kretenske pesme i gitarista sa Lil Wayne Whiteson i bio sam fuzono, ja ne mogu ovo da slušam. Znači, strašno sam razočarao, posle su bili dobri bendovi. Od hardkora? Have Heart. O, dobro, to je dobar band. Njih ima mi se tovirane, tako dobar da. Dobar izbor. Have Heart uvijek, mada nisam uspjela, sad kad je to bilo, ili prošle, preprošle godine, ne znam kad su imali onaj koncert, onaj, bukvalno jedan jedini, pa ih je posle bilo dva, pa sam i tu bila ljuta, ono kao, šta je ovo? Znam da je to ona drugara otišla, ja nisam uspjela da odem na to i baš sam bila razočarana, mada su mi rekli ono da je bilo ogromno interesovanje, onda nije se doživjelo to toliko. Tako da sad iskreno sebe ne mogu ni da zamislim na koncertu, ono, bukvalno nema šanse. Ono... Ne zamisliš na koncertu generalno ili kao? Generalno. Uf, ja mogu, brate. Ja volim koncert. Iskreno, evo, ja sam osoba koja je, ne znam, išla sam, ne znam, bila sam na tonu, bila sam više u Budimpešti nego u Novom Sadu kad sam bila u Novom Sadu. Bukvalno sam sve živo ispratila i sjećam se trash talka, ono gdje se lik penje na binu i ne znam, gitarista ga spusti pesnicom i tako nekakve ono nebuloze i ono nekakvog bespotrebnog nasilja i slično. I sam ja bila fuzon muzika. Ne, ja bože. Okay. I ono kao, bukvalno to budem kao fuzon, šta, ono, klimam glavom, to, a desi se šutka, ono, poguraju me, ono, hoću da se slomi, kao, nema veze. Sad ja bi napravila dramu, ono, mislim da bi bila ja razlog, ono, da se Strava, koncert završi. Vidio sam Strava, Have Heart, to važu. Sjećam se, pa ima tome 10 i više godina kako sam je video. Ovako, na dlanu. Na dlanu, sa unutrašnje strane, jel te? Na svakom prstu je bilo po jedno slovo H, A, V, E, kao have. I na dlanu je bilo srce, onako anatomski srce nacrtano. Da, ali jesi li je vidio ono kao online progresivnu fotku, ono, obrisala se. Mislim kao da. No, pa nisam video. Jer to je ono kao posle par godina kao obrisalo se. Mislim to je sa dlanom i trik, ono kao. Pa zavisi, ostane ili ne ostane. Znam ljude koji su crtali dlanove kojima je ostalo dosta. Pa mislim, evo i prsti. Recimo svi su mi rekli ono kao gdje ćeš boju na prste. A meni ono žuta, recimo imam drugaricu koja se žuta sa ruke ono skroz sklonila, a meni sa prsta je u 3 godina. Žuta se na meni ni ne vidi. Odmah ti kažem, znaš. I ne postoji razlika među narančasti i crvene na meni, tako. Znači, samo je sve isto. Da. Blend, ono, neki bez veze. Ali
Ja sam recimo u to vreme, na primjer, od tih kao, ajde da kažemo, melodičnih, ja nisam mnogo melodičnog toga slušao, ja sam, melodija je meni baš kasno u životu došla, posle 30-te, znaš. Aha. Ja sam sve pre toga, čim čujem clean vokale, ja bežim da, ono, ne mogu tako ovo da slušam. Tako je, samo da rđđđđ. Da, samo, samo da urla na malter otpada sa zidova, i duplo pedala ako može. Ovaj, kao šta je ovo druga gitara, kao melodija, znaš, kao harmonije sviriš, šta je, kakav je to način, da znaš. Kasnije mi je to došlo, ali mi je recimo Alexis on Fire su mi bili ono. Da, to da. To mi je bilo, to sam, znaš, i to mi je ekipa iz Novog Sada navukla. Mm-hmm. Tu je bilo dosta te ekipe koja je to slušala i uglavnom sam na takve koncerte sa njima išao. Ove, ima ih tona, ono, melodiči koji su strane. Ali šta je sad sa ono domaćom crnogorskom scenom, šta to ima? Ja sam slušao, upadno sam neke likove, recimo, znam za jedan nikšićki hardcore band, ja mislim se zovu Gomila Nesklada. Jeste. Da, tako, Gomila Nesklada. Njih sam čuo, oni mi nisu bili loši. A šta se dešava sa podgoričkom scenom? Ne znam, ja ne mogu se setim da li ima nešto podgoriti. Pa, iskreno, i tada kad sam odrastala je sve bilo u Nikšiću što se tiče bendova. Jeste, a? Da. Nikšić je bio ono naš Novi Sad. Da, da, da. Baš ono, bukvalno u Novom Sadu kad sam se tamo preselila, imala sam tačnu ilustraciju kao ovo je jedna tipična novosadska kuća. Ima člana benda u njoj, ali bukvalno ne postoji ono osoba koju nisam upoznala da ne zna nekog koji je u bendu, bukvalno. Da, da, da. Ili sam se jednostavno samo kretala u tim krugovima. I što se tiče Crne Gore, ono, većina je bila u Nikšiću uvijek. I iskreno sad, ono, ima ih koji nešto rade, ne mogu da kažem da niko ništa ne radi, da, da. Ali to je dosta, dosta manje nego što je bilo ranije. I mislim da je to usled nedostatka prostora gdje to sve može da se desi, ali i zainteresovanosti publike, jer klinci nisu oni su zainteresni za TikTok playlistu i to je to, ili za neki baš totalni mainstream, ali ima bendova, ima stvarno kvalitetnih bendova, ono, bukvalno ima tih nekih old school bendova, tipa i čak i iz 90-ih koji su strava, iz Podgorice konkretno. Evo ja ono mogu da nabrojim možda 2-3, ali kapiraš ono nisam sigurna ni da li više postoje kao formacija, tako da ono ne bih se usudila, ali to baš malo toga sam ispratila, hardkora, panka i tako tih stvari, konkretno hardkor i pop punk recimo, ono da se meni nešto dopalo i kao da sam ja to baš slušala, recimo ovdje mi se dešavalo, ne znam, kad sam odrastala da sam slušala, ne znam, Lur, Čovjek bez sluha, ne znam, ja, ali tamo mi se ono dešavalo tipa da su svi koje sam slušala su bili iz Nikšića. I u Podgorici ono kad se desi koncert uvijek bude neki nikšićki bend, tako da u Nikšiću je živio punk, sad ne znam da li živi. Dobro, vidiš, znaš, to je ono, Nikšić je tamo, oni su imali onaj Lake Fest, je li tako? Da, Lake Fest, da, kažeš, ima ga i dalje. Da, Bedem. Bedem i Lake Fest. Lake Fest. Izvinja se što upada. Let's... Čelika piva i rock'n'rolla. Imaš pivaru, imaš željezaru i da. Rock'n'roll. To je to. Eto, da, to ti je, to je Nikšić. I pivo i ovaj... Da, ima pivaru, železaru i tu se rađa underground, znaš, to je da, kao to što je imam prijatelja Adama iz Gornjeg Milanovca, znaš, pošto u Gornjem Milanovcu ima dosta sad mladi koji su počeli rad u Rudniku, na planini Rudnik ima Rudnik, jel te? Mislim bakra i cinka, nisam siguran, ispravit će me neko. I to nije površinski kop, nego dubinski kop, znaš, i to ono, i onda moraju rano ujutru, pa ide sada sigurnosti protokoli oprema, da. Pa onda u one vagone, pa se spuštaju dole da rade. I onda znam tog druga Radama koji radi u Rudniku i onda se sretnemo tako u gradu i on kaže, a on je punkerčina, ona stara, razumiješ, onda kaže, sad sam pravi underground. Tako je, to sam ja govorila za sebe, ono kao, ja sam sad zombi, ja sam pravi underground. Znači, ovo je stvarno pravi underground. Ali to jeste pravi underground. Pravi underground pravi. I on je ono old school punkerčina, brate, sjajan lik. Kažem ti, ono, ima stvarno dosta sadržaja, ono sad u Podgorici totalno se promijenila nego
ono što sam ja ostavila tada kad sam bila željna da ostavim. Sad mi se ne ide niđe drugo, ono, u smislu ne mogu da zamislim da živim negdje gdje ne mogu da se provozam pola sata do mora ili ne znam, do omiljenog kafea gdje ono, ne, ono se pozdravim sa ovaj šankerom, ono, bukvalno kao nezamislive su mi te stvari da ja sad upadnem u novu sredinu, nekako postala sam i matora za to. I onda ovaj, ono, kao spremna sam da putujem kao za svoje bendove, ono, sa tom idejom sad nisam ni to spremna. Da. Sad sam spremna da putujem za nova iskustva. Šta kaže, nisam bez veze džed, ne ide mi se niđe, jel tako kaže? to, što to beše, nije preša, husija. Da, tako, da. Preša, nisam bez veze džed, ali eto vidiš, niđe. Imamo njih. Evo, oni su mi bukvalno prvi koji mi padnu na pamet kada ono dođe do Crne Gore i muzike, ono, mislim, imamo kusi. Ali dobro, oni nisu punk, oni su hip-hop. Tako je, mislim, ali bitno je ono... Ali su punk u mindsetu, znaš. Pa definitivno jesu. I stvarno je, mislim, bitno i ovaj i navesti i te druge ovaj, muzičare, nema nas puno i generalno muzičara nema puno. I onda, ovaj, kao kad me neko pita, kao, pa... koga ćete vi sljedeće godine pošaljete na Euroviziju, ono, bukvalno, kao, možda ste ih sve već ispucali. Kao, nije baš tako. Oni ima Husi su se bili na Euroviziji? Jesu i to je najbolja Eurovizija ikada. Ono, ne mogu da vjerujem da nisu prošli u finale. U stvari, oni su bili na Beoviziji. Ne, na Euroviziji. Da, predstavljali Crnu Goru. A, jesu, oni su pobedili na kao crnogorskom... Pa ja mislim da tada nije možda ni bilo takmičenje, nego sad imaš ono kao selekciju, samo izaberu osobu. I to, aha. Ono, kao mi nemamo to... Vi sad imate Beoviziju, evo, pratim sve to, ja sam veliki fan. To se sad nešto dešava dok mi snimamo, ali ne mogu, sad pratim rat u Ukrajini, ono, znaš, sad. Ja sam. Kako kaže Ortak, malo sam gledao Beoviziju, a malo kako Rusi bombarduju nuklearnu elektranu. Malo mi se povraća, ono, kao nije mi dobro. Totalna šizofrenija, kako bukvalno, čovjek poslije da nema anksiozne napade. Tako je, bukvalno, ono, kao, ne znam što da mislim, ono, kao, evo, ovamo, ono, kao, treba Eurovizija, da se desi kao sve šljakice, sve super, ono, kao, i ovako pogledam, ono, kao, rat se dešava, kao. Katastrofa, ali vidiš, to što si rekla ima smisla i evo i meni u Beogradu tako, znaš, to sam stariji, u jednom trenutku sve počne se ponavlja. Mm-hmm. Znaš, u jednom trenutku vidiš nešto i fotonu si, jebo to, ovome sam pristao 1000 puta u životu, 1000000 puta tako u životu. Je. I onda kako matrice počnu da se ponavljaju, kako ti ono, zriš, jel te, i ovaj, stariš, tako i ono, ukus ti postane istančaniji i onda znaš šta hoćeš, znaš šta nećeš, što je mnogo važno. Viškovi počnu da otpadaju sami i onda počneš polako, htela ili ne, da organizuješ svoj život na određene tačke, ono, i ulaziš u ono, rituale, u navike. Ja sada, moji rituali i navike su takvi da ja, znaš, ono, ne pamtim neke delove grada kad sam posljednji put bio tamo. E, to je to. Ne pamtim kad sam bio tamo, godinama. Znači, ne znam, znaš, ono, prođem, nešto me posao navede, slučajno idem, sam vidio što se izgradilo, šta se odešao, kao da nisam, znaš, kao da živim u drugoj zemlji, a ne na drugom delu grada. Da. I to mislim da postaje prirodno i normalno stanje i prirodno da čovjek teži u tim trenucima, ajde, kad sam se već organizuje, kad već živim tako neko vreme, zašto bih ostao u Beogradu, što ne odem u neku... Ja sad, evo, težim već duže vreme da budem u, ono, s manjim sredinama. Ja, ja sam češće sad u Gornjem Milanovcu nego u Beogradu. Sad sam lupio, nije tačno, ali ono, često idem. Ali želiš da, pa da. I da budeš tamo češće. Tako da, mislim, meni je to totalno ono, legitimna potreba. Jer nekako, ono, upravo to što si rekao, kao milion puta sam vidjela ovo, kao, ovo više nije ni za mene. Da. Ono, kao, imam to iskustvo, okej, okay, ono, kao, ne moram sad da ga ponavljam. Recimo, ne znam, to je povezano i sa tim, ne znam, i što radim i ne znam, što se tiče mojih hobija i slično, ono, kao, sve mi se nekako, ono, svelo na to što baš znam šta neću i ako mi se promijeni ukus, ono, to je skroz okej, okay, ono, kao, nemam više problem sa tim da određene stvari samo napustim i ono, kao, prerasla sam ih. Da. I to je skroz okej. Okay. A to je zanimljivo kod osoba koje borave u javnom prostoru na način na koji to radimo ti i ja, na primjer. Da. Na drugačiji način, ali opet boravimo u javnom prostoru. Ljudi se kroz vreme transformišu, o tome smo pričali. Znaš, da. Ja pre 3 godine, da se sretnemo, ja bi bio fuzon odbred, budalo jedna, razumeš? Bukvalno gađala bi je stolicu. Znaš, ja pre 5 godina ili pre, ne daj Bože, 10 godina, znaš, i sada transformacija ljudi u javnom prostoru, ovaj, ume da bude zajebana stvar.
jer tebe ukače na jedan način i onda te doživljavaju na taj jedan način, a ti si za 5, 7, 10 godina totalno neka 16. osoba, ali i dalje se boriš sa istim ono demonima za kojima si se borila u to vreme, zato što ti je to ostalo zakačeno, etiketirano i percipiraju te na određeni način i pokušaš se oslobodiš tog balasta. Tako je, samo što sam ja prestala da pokušavam da se oslobodim. Aha. Jer ono što sam ti pričala, ovaj, kad sam snimala tu No Hate kampanju, ono što smo zajedno radili. Srce na hejte, da. Da, ovaj, dešavalo se da dobijem komentar kao ono, šta ti ovo radiš, ti si najveća hejterčina koju znam ono, na internetu, bukvalno ti si ono više puta rekla da mrziš ljude nego šta je, nego bilo šta drugo i tu rič mrzim, ono si više puta rekla nego bilo šta i sad ti kao nešto srce na hejte. Ono kao, hejti ti se vraća jer si ga davala i ono da. Kao... Okej, okay, ali ja nikad, čak i kad sam ono bila rekreativni hejter, nikad nisam imala taj baš svjesno i namjerno upućeni direktno hejt. Tipa da ja dođem i da kažem, evo onaj Galeb, znači kako smara lik, o, užas, šta je ono, i onda još možda ti iskopam sliku pa nekog gdje si ti nešto drugo, gdje si nešto rekao pa si sad rekao nešto drugo pa onda te još zbog toga iznapadam. Nikad se nisam time bavila. Da. Nego uvijek bilo ono kao, jao kako me nerviraju ljudi koji kažu, shvataš, ono nekako ono kao mentionless. Ono pasivna agresija, ono totalno. Tako da nikad se nisam bavila tim direktnim hejtom i onda meni nije nikad bilo normalno da neko dođe i ono direktno mi kaže kao, e, smaraš. Ili ono, ili još grublje ubij se ili ne znam nija. I ovaj, i onda sam ja pokušala da komuniciram kroz ilustracije koje su slijedile u toj kampanji da ja sam druga osoba. Ja sam druga osoba od juče. Ono, juče sam imala daleko začepljeni nos. I bila sam daleko napornija, pogotovo mom suprugu. klima glavom. Potvrdno glavom, da. Tako da... stvarno se mijenjam ono sa svakim novim saznanjem, sa svakim novim ne znam, međuljudskim odnosom sa jednostavno recimo ja sad iz ove perspektive vidim koliko sam griješila za neke stvari, ne znam, prije nedelju dana, ali i prije 10 godina i slično. I razlika u tome kad sam ja imala 23 godine i kad imam sad 30 je što ja želim to da promijenim i što se ja baš trudim to da promijenim i što ja sad tek koristim svoju psihoterapiju, ono što sam ranije rekla da mi ništa nije radila, što ja tek sad koristim te alate. I onda ja sad kad odem kod moje psihoterapeutkinje na jednu seansu tipa u pola godine, zato što imam kao life update, tako ja to zovem. I onda ono, 2.0, da, bukvalno, 12.3. Ta, part 1. I, ovaj, i bukvalno ono kao dođem kod nje i kao našla sam se u nekoj novoj životnoj situaciji koja je apsolutno nova za mene, kao što je recimo brak ili ne znam, zajednički život, lupam sad. Ne znam, polaganje vožnje, ja sam otišla kod nje zato što sam pala vožnje. Bukvalno, ja nisam mogla predstaviti plače. I ovaj, i ja odem kod nje i nemam problem, ono kao ja si ispričam sa njom o tome. I meni ona više nije potrebna tih narednih pola godine, zato što ja znam što treba da radim. Samo je do mene, hoću li ja to da primjenjujem ili ne. I ovaj, i kad se mijenjaš tako u javnom prostoru, postoje ljudi koji će to da primijete i čak i pohvale i... I slično, jer to su ljudi koji te prate. Oni ljudi koji će da te hejtuju, oni te uglavnom ne prate, nego uđu tipa na tvoj profil sad i za pola godine i vide da si se promijenio naglo. Brate, prošle pola godine. Da. I onda budu pozvano, šta je ovo? Ono kao, vidi ovu budalu, ono kao, šta ti misliš da si ti? Ma sad ću ja da ti kažem. Da. Mislim, konkretno mi se desilo prošle godine, ja se više ne pecam na te stvari, ali nekako kad si ljudsko biće, desi se da se upecaš. A, ne možeš da budeš 100% nemaš, izolovana, da. Ni od čega, da. Mislim, imam osjećanje, šta ću. prošle godine sam baš ilustrovala kako izgleda jedan radni dan osobe koja radi u trafici. I ja sam osjetila da mogu zato što imam majku, ono, iako sam ja influencerka, majka mi radi na trafici. To je sasvim časan posao i da. Pošten i šta fali. Ona je žena zadovoljna i to je to. I uglavnom ja sam predstavila kako to izgleda, da oni nemaju neke wow uslove i da meni recimo nisu normalne te šale tipa gdje radnice sa trafike idu u WC.
Prate, oni nemaju WC. Znači, možeš da odeš u WC samo ako si u dobrim odnosima sa onim butikom ili onom apotekom ili onim kafićem. Inače, ako nisi osoba koja stvara dobre odnose, ne ideš u WC. Da. I to je baš stravično. Ono, tu se možda i neki zdravstveni problem napravi. Pritom su malo plaćeni i pritom najveći problem, ljudi su stoka koja dođe i ne kaže ni dobar dan, a to je čak i najmanji problem, nego koji u milion situacija ono daju sebi za pravo da izvrijeđaju osobu na osnovu svog lošeg dana i slično, bez ikakvog ono obazira ono prema osobi, da li ona tu radi zato što mora ili zato što je milo ili nije ni važno. I uglavnom ja sam napravila set od 10 ilustracija i zadnji je bio kao zato sledeći put, to je bukvalno zadnji od 10 ono cijele priče. Zato sledeći put recite dobar dan, doviđenje i hvala. Ono, kao, to je bilo to. I osoba je to kropovala, samo taj zadnji, zakačila na Twitter i rekla kad će influenceri da prestanu da veličaju sebe zbog opšte kulture koja se podrazumijeva. I meni je to bilo okej, zato što ona možda nije vidjela tih 10 ono, prije toga. Ali to 1500 ljudi retvitovalo. Da. Ja sam bila u fazonu, čekaj, pa ono, ti plasiraš neki sadržaj koji se nije desio. Ono, kao, to nije tako. Ono, kao, ti bukvalno vidiš samo šta je tebi drago, a ne šta je zapravo istina. I tu sam se upicala do tih levela da sam napisala i kolumnu. Da, ali stvarno me je to povrijedilo, zato što se to desilo. Mislim, jasno mi je, ali, znaš, da, ono, kao, jedini adekvatan odgovor na to je da samo ignorišeš. Ono, tako je, ali ja nisam mogla. Da. Jer ja ignorišem milion stvari, ono, mislim, tu ima svega. Ali ovo baš nisam mogla da ignorišem jer mi nije okej da ti plasiraš neistinu ono, i da sebe uzdižem na osnovu opšte kulture. Šta je u tome loše? Ono, u smislu, opet plasiram nešto što je pozitivno. Ono, niko se ne hvata za nasilnike na internetu ili ljude koji opravdavaju silovanje i slično, jer sam i u tim kampanjama ono, maksimalno i trudim se ono da filtriram svoju publiku maksimalno, da ono, apsolutno, kad objavim ili podršku žrtvama ili edukaciju žrtvama ili bilo šta te vrste, da mi ne dođe neko ko će da kaže kao, ok, ali, ne zanima me. Ono, kao, izvini, ali ne zanima me. Kao, ako ti misliš, to je skroz ono, ok, da ti to misliš, mislim, meni nije, ali kao može ti to da misliš, ali ne na mojoj stranici, žao mi je. Tako da, ovaj, ono, upecam se ovaj, ponekad kad se tiče mene lično, jel, i ono, moje lično situacije koju sam ja preživjela i, ovaj, i onda znam da se upecam do tih mjera, ali to je znatno, znatno manje nego ranije. Jer ranije sam znala bukvalno plačem u jastuk zbog toga. Da. Znači, ako ja se ne uključujem, ne samo zato što pokušam da čuvam svoju ono mentalnu higijenu, kao, znaš, i da ono, znaš, ne upadam u panična i predanksiozna stanja ono svakih 15 minuta, razumeš? Znači, da. Stvarno mi ne treba penetracija takvih stvari u moj život bez filtera i kontrole, da svaki put kad pogledam u ekran se osjećam loše. Znaš, pa mislim, ono, i onda svaki put kad pogledam u ekran se osjećam loše i tako svaki dan dokad, dokle imam ekran, što je vratno do kraja svog života, mislim, stvarno, znaš, u kom trenutku se to negde mora da se zustavi. Nije samo to, nego u jednom trenutku počinješ i da razumeš da, znaš, niko od nas nije bezgrešan u tom kontekstu, znaš, kao što svaki grešnik ima budućnost, tako i svaki svetac ima prošlost, jel te, znaš. I onda iz puno stvari iz sopstvenog života sam i sam naučio. Znaš, i sam sam milion puta ispokreten i sam sam i milion puta i onda uvijek se trudim negde da pođem od sebe i da budem u fazonu. Jer mi se desilo isto tako mnogo puta da neko ko je bio ovakav ili onakav prema meni je došao posle ne znam koliko godine kao bi u fazonu jebote kad sam ja bio onda. Ali ništa nije eskaliralo nikada jer nisi nigde ni reagovao. Da. I onda samo skapiraš, pa brate, znaš, a zamisli da sam reagovao i da je bio neki problem, onda bi bio još veći problem, znaš. I onda je tako, ne znam kako sad kao da zaokružim, možda sam počeo da pričam, razmišljam dok... Kao Michael Scott. Razmišljam dok izgovaram, zato što negde je taj odnos zapravo dvosmerna ulica. I vrlo često i ljudi koji rade takve stvari zapravo to ne misle,
ali kasnije u životu shvataju da to ne misle. Tako je. Ja to u potpunosti razumijem, ali isto tako meni te stvari ne treba da, ne bih da prođu ispod radara, jer je proces odrastanja kad nekome ukažeš da griješi, jer su meni ljudi ukazivali da griješim. Ja sam na Twitteru pogriješala milion puta. Da. I dešavalo se ono da, da mi ljudi baš agresivno ni malo nježno ne daju do znanja da griješim. Mm. Ja sam se tada svađala sa njima i ono, bukvalno, bilo mi je baš bolno sve to. Da. Ali sad iz ove perspektive ja bih bila na njihovoj strani. Pa, da, da, da. Jer ono, griješiš. Ono, kao, nisi u pravu. Ali isto tako, bilo je ono i situacija kad sam bila pogrešno shvaćena, ali opet, okej, pogrešno ti shvaćena, ali te... što ono, ne razmisliš malo da li ima potrebe uopšte za tom vrstom izražavanja, ono kao šta tačno ima, koju tačno ima pojentu to što ćeš da kažeš i onda kao ono, e, pogrešno sam shvaćena. Ono kao, to, znaš, ti pošalješ signal i da neko pogrešno shvati signal i onda taj signal prosledi dalje tako pogrešan, a onda to pokupi gomila ljudi i ti, znaš, a ti pokušavaš držiš kontrolu nad svime time da nekako ne, to nije to bilo baš tako, da. A to nema, znaš, to se dešava u onim, to počne se dešava u onim trenucima kada ono što radiš prati jedna grupa ljudi. I ta grupa ljudi su uglavnom istomišljenici. Da. Znači, i onda stigneš do jedne tačke kada je to ono, ono stagnira. Znači, došlo si do nekog vrha toga, do plafona i to stagnira. I to tako, ali ide kumulativni period. Period kumulacije, onda jednom probije u neku novu sferu i pojavi se ogroman broj novih ljudi, ali sada ti ljudi su sad neki ljudi koji nemaju nikakve veze sa, niti tako sa je pop punkom, niti sa Timom Bartonom, niti sa ono, znaš, Crnom Gorom, niti sa ne znam, aknama, niti sa, ni sa čim. Neki ljudi koji dolaze iz nekih narativa, ko zna kakvih. I sad oni dođu u kontakt s tom informacijom i kako je oni tumače, to sad Boga pita. Da. Tvoje delo je sad počelo da živi, ne odvojeno od tebe. Znaš, tvoje ilustracije, tvoje crteže imaju svoj život, svoju evoluciju, ti si porodila to čedo i ono živi svoj život. I ljudi to interpretiraju i dolaziš do nekih potpuno sumanutih interpretacija. Neke budu sjajne. Ujebote, viš nikad nisam posmatrao ili posmatrao na taj način. Da. Ako bude nešto novo, ali bude i to na nekih pogrešnih i ti samo, tvoje samo se pomiče da ti sad više nemaš kontrolu na time. E, pa to je taj proces koji treba se prihvati, ono, na kraju dana, ono, da pokolno odrasteš do tih levela, da tebi je okej da se ti izmakneš. Da. I da ti kažeš, okej, tumači ga, ono, tvoja istina je tvoja, tako ono, je. Kao moja je moja. A tvoj zadatak je da se ne izjašnjavaš. Tako je, ali to je baš teško. Da, ume da bude. To je čak i Andrić, kada je primao Nobela, ovaj, u svom govoru o priči i pričanjima, govori upravo to, da je dužnost pisca onog trenutka kada stvori svoje umetničko delo samo da ćuti o njemu. Uh-huh. Da nikada o njemu ne govori. Da. I ja zaista to, u to verujem. I to je jedan od razloga zašto retko intervjušem pisce, zato što volim književnost i onda negde taj intimni osjećaj onoga što ti čitanje daje, da. Nek to ostane intimno, znaš. Tako je. Nek to ostane intimno, ne moram uvek da upoznam autora. Tako mada u onim situacijama kad se to desilo nisam se razočarao, ali bilo je u privatnom životu i kad jesam. Pa naravno. Treba odvojiti i autora od dela, to je isto još teže to sad. To definitivno treba. Da. Ali isto tako, ovaj, što se tiče mojih ilustracija, ja jesam svjesna da one žive ono bez mene. Sad. Ali recimo evo prije pola godine mi se desilo da ovaj, u tom momentu, ne znam, šta god da nacrtam, ja ga crtam sa nekim strahom. Hoće li to neko da protumači na neki totalno deseti način? Mm. Hoće li reći je li ovo roze zato što je upućeno ženama ili je ovo vrijeđanje muškaraca ili ovo vrijeđanje moje inteligencije? Nebitno. Ono, bukvalno, uvijek postoje neko ko će da nađe ono, makar nešto. I onda mi se desilo da sam ja za neku nebulozu, ono tipa nacrtala sam helanke i napisala sam disclaimer ispod kao ovo se meni desilo, ono ne mora da bude nužno tačno. I osoba mi napisala komentar, jao, dokle smo stigli kad moramo disclaimer za ovakve gluposti da stavljam, ono kao šta je s ljudima. I ja sam bila u fazonu, brate, upravo si. Ono kao, znači sad ću da crtam šta ja hoću i nacrtala sam kao u fazonu
šalu koju imam ja sa mojim cimerom, kako ga zovem na Instagramu, a to je da kao ono, tolika sam feministkinja da razmišljam, ono kao spremio mi hranu, ne, spremam mu hranu zato što ga volim i zato što hoćemo da jedemo, ali tolika sam feministkinja da razmišljam da pljunem. I ono kao, jer ono kao bunt. I ljudi su to tako primili, katastrofa. A ja sam samo napisala, nema više disklejmera ni za jednu jedinu stvar. Znači, shvatite ga kako vi hoćete. I ono kao, fuj, da mu pljuješ u hranu, onda neko drugi kao, pa oni se posvađaju između sebe. Ono kao, pa šta ono ako mu pljuje u hranu, ljube se usta. Znači, znaš kako je to bilo zabavnih ono, komentara. Ja sam se... Dlaka je veći problem od pljuvačke. Kao. Tako je, fuj. Uglavnom, ono na kraju dana to nije ono kao da. Bukvalno to, nego je šala. Eto pitanja. Da li bi radije da ti neko, da nađeš dlake u hrani ili da ti neko pljune u hranu? Ako bi morala da biraš između ta dva. Ne bih da odbira. Zavisi čije dlake i čije pljuvačka, kao, znaš. Umetnik, neće reći. Umetnička sloboda. Neka ostane, sloboda, da. Neka ostane umetničku slobodu. Neka ljudi zaključe šta bih ja radio. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala ti puno na vremenu i na lepom razgovoru i druženju i baš mi je drago da smo se najzad sreli. Takođe. Baš mi je drago da smo se najzad sreli posle toliko dogovaranja i promašenih ono mimoilaženja. Ti u Sutomoru. zapravo u Kotoru, samo sam jedan dan, tebi u Sutomoru pa sam se vraćao u Kotor. Dakle, i bili smo smešteni u nekom Strava, kako se zove, Nest. Kako se zove? Ne, u Starom gradu ima Nest, ne, da, koji je neki kao coworking space i odlično je bilo. Pozdrav za njih, jer su nas stvarno gostili sjajno, posebno zbog toga što kada smo se vraćali, išli smo na Tivatski aerodrom, koji naravno otkazan je let, pa smo se onda busom prebacivali za Podgoricu, pa smo tamo 8 sati bili i onda su tamo, nije ni zvanično bio otkazan let, i onda bili smo s detetom, nismo imali gde da spavamo, pa sam ja to kačio na Instagram, pa se pozdrav za ekipu iz Podgorice, javila nam se tona ljudi, nudila nam je smeštaj i supruzi i ćerki i meni. Dakle, hvala vam puno, imamo divne fanove u Podgorici, nismo vam to zaboravili. I onda smo seli, i onda su nas zvali iz tog Nesta, ortaci bili u fazonu, dođite kod nas nazad u Kotor, imate besplatno ono, da. I onda smo bili još 2 dana, pošto nije bilo letova, onda smo se tek u utorak, dakle nedelja je to bilo, onda smo se utorak tek vratili nazad za Beograd i pozdrav velike za njih, zaslužili su stvarno, a i divan je ono prostor, tako da ga toplo preporučujem. Ma ću ti bolje nego Rovinj. Bolje. Da. To znamo šta je bilo. Znamo. Ali ovo je bila druga situacija, tada kada je to bilo, onda smo otišli u Tinu. Otvorilo mi se nekoliko dana i ostavili smo ćerku kod babi i dede i pravac Atina. Jako super. Dobro smo se proveli tamo. Zima na moru je dobra stvar. Vrhunska, ljudi, stvarno. Ljudi to tek treba da otkriju. Terapeutski. Jeste. Hvala ti puno još jednom. Hvala tebi. To je to, stigli smo do kraja. Ćao.